Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Ajde, divci, uzjašu na vlast, ispada iz igre dostojanstvo i čast. Gde baš ovo nađe? Pogazit ću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si idolno? To je to, poštovani slušalci. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 19 časova uz mog tolskog snimatelja Aleksandru Arsović. Neću ništa kažem. Konačno, evo malo i kasnim, uspeo sam da pronađem jednog pripadnika pokreta Dveri, Radovana Tvrdišića. Svakako ga se sećate iz mnogih ranijih emisija, bio je gost i kod mene, i kod Gage, i kod Dijane, više puta smo razgovarali, ja moram kažem da meni lično omiljeni sagovornik, nekako se sa njim valjda najbolje razumijem, baš mi je drago da je on danas ovde. Radovane, dobro mi došao. Bolje našao i veliki pozdrav i za tebe i za kompletnu ekipu radija i meni je drago da se vidimo i čujemo posle duže vremena. Slušalci, evo, već ima nekoliko dana, gledaju štampu, prate sajtove i pitaju šta se to dešava u Dverima. Pa eto, to je jedino pitanje koje imam u tom smislu za tebe. Pa dobro, ja mogu da kažem neku svoju vizuru, pošto je u životu sve relativno, pa naravno i pogledi na svet. Svet iz moje vizure izgleda otprilike ovako, barem što se tiče pitanja Dveri. Dakle, prvo, ja moram da kažem da se u medijima pominjala jedna zaista preterana formulacija oko svega ovoga što se dešava u Dverima, a to je reč raskol. Mi znamo što znači reč raskol i ta reč je definitivno posledica zaista jedne određene potrebe i volje da se u medijima jedna vrsta unutrašnjih suprotstavljenih mišljenja pretvori u nešto što je mnogo više od toga. Dakle, ono što u ovom trenutku postoji u Dverima jeste jedna ozbiljno suprotstavljena mišljenja po pitanju statuta Dveri, a raskol ne postoji, raskol je nešto potpuno drugo, niti postoji bilo kakva vrsta personalnih animoziteta bilo kojih ljudi značajnih u Dverima međusobno. Dakle, postoji jedna suštinska koncepcijska razlika po pitanju daljeg razvoja Dveri. Naravno, bila je, to verovatno naši slušalci znaju, i skupština gde je taj statut usvojen. Naravno, u tom statutu, koji je za nas veoma problematičan i veoma loš, postoje neke stvari o kojima se i na samoj skupštini donela odluka da će se u narednom periodu menjati. Naše suštinske veoma ozbiljne zamerke su bile vezane za određena ovlašćenja predsjednička koja su u ovom trenutku po tom našem mišljenju mnogo veće nego što postoji u bilo kojoj drugoj političkoj stranci, nema čak ni potpredsjedničkih mesta, nema elementarnih nekih stvari koje onemogućavaju tu neograničenu vlast, ajde da kažem, predsjednika. Međutim, period koji je pred nama otvorio je prostor, i to je takođe zaključeno, da se u nekom narednom periodu do registracije stranke učini sve da se na te iznete primedbe u narednom periodu odgovori kako bi se ovaj statut popravio i poboljšao. Ono što je takođe bitno da kažem, da niko od dve, ajde da kažem, suprotstavljene strane po pitanju statuta nije generalno protiv statuta. Statut kao statut na nivou političke organizacije mora da postoji, to je nešto što je zakonska obaveza.
na koju i mi moramo da odgovorimo, ali postoji jednostavno potpuno drugačiji pristup i razlika je postojala u viđenju kako taj statut treba da izgleda i mislim da je period koji je pred nama će dati odgovor da li ćemo uspeti da jednostavno napravimo nešto što će nam dati razloga za jedan povišeni optimizam, da ispravimo neke stvari koje su zaista po našem mišljenju veoma loše. I u tom kontekstu, znači, moramo biti vrlo precizni kada pričamo ovako osetljivim stvarima. Naravno da je, da je šira javnost željna i skandala i nekih spektakularnih stvari, ali suštinski je vrlo bitno da se kaže, dakle, da nema nikakvog raskola, ali postoje suprotstavljena mišljenja i da se ta mišljenja u narednom periodu do registracije stranke treba približiti na nivo da na neki način zadovoljimo tu neku elementarnu zajedničku priču zbog koje smo svi zajedno i ušli u Dveri. Tako da je to jedna de facto činjenica. Dakle, mi nismo protiv statuta, takođe nismo ni protiv predsjednika, a ni protiv predsjednika koji se zove Boško Obradović. Znači, mi sa tim nismo imali nikakav problem. Ono što jeste zaista jedna vrsta iskazanog drugačijeg mišljenja za koji u jednoj političkoj organizaciji kakve Dveri sada jesu, apsolutno mora da ima sluha da se čuje to drugačije mišljenje. Mislim da je to jedna vrsta potpuno legitimne i normalne stvari u političkom životu političke organizacije. Mi nismo bili političke organizacije, a sada jesmo i sada delujemo na tom nivou, vrlo svesni i odgovornosti koju smo pred spoljnom javnošću preuzeli na sebe kada smo krenuli u politiku, ali i odgovornosti pred sobom i sopstvenom savešću, i mi jednostavno se trudimo da u svemu što radimo budemo vrlo odmereni, vrlo, kako bih to rekao, staloženi, ali vrlo odlučni, zato što imamo i odgovornosti prema sopstvenoj savesti i prema široj javnosti. Tako da je ukratko to neka pozicija koja je verovatno zato što ljudi nisu navikli na bilo kakvu disonantnu vrstu tona u Dverima, ta vrsta disonance koja zaista postoji, ne možemo je negirati, ali to nije nešto što treba da izazove raskol, niti mislim da će izazvati raskol. Mislim da je to posledica jednog ulaska u drugu fazu političkog delovanja koje u suštini zaista menja prirodu organizacije kao što su bili pokret Veri. Ovo je u suštini sad SPD, možemo reći, stranka SPD, Srpski pokret Dveri, i mi moramo da budemo svesni da je statut u suštini jedna vrsta ugovora koji treba da definiše buduće delovanje te stranke, tako da je to moj najkraći odgovor. A što se tiče delovanja te stranke u prethodnih mesec dana, zaista ne mogu da iznosim stavove, jer u ovom trenutku postoji samo funkcija predsednika i jedna vrsta prelaznog veća koje treba da obezbedi uslove dok se postave svi ostali organi, pa ćemo onda kroz organe stranke neke druge stvari regulisati na drugi način. Ja imam dva pitanja zapravo i onda možemo pređemo na druge teme, ali jedno pitanje, ovo bila je osnivačka skupština, ako se ne varam. Jeste. Kakve su izmene statuta moguće posle osnivačke skupštine? Jer bi trebalo da osnivačka skupština sledi posle statuta, a ne prvo osnivačka skupština pa dorada statuta. Meni to, zato što nije u jednoj fazi... Pa dobro, da, bilo je tu... Nisam bio uopšte involviran u bilo šta od svega toga što se dešavalo, pa te pitam kao čovjek koji stoji iz polja. I drugo pitanje, jesi li primetio da je jedan statut u Srbiji, koji na papiru čak i kad zvuči dobro, da li je jedan statut sprečio stvaranje liderske stranke? Svi su lideri, a statuti kažu sasvim drugačije. Statut je ono što bi ljudi hteli, a život ga tumači. Tako je. I tu se slažem sa vama. Pa, očigledno da je iz razloga neke vrste političke koristi smatrano, mi se nismo baš saglašavali sa tolikom žurbom, da je neophodno da se brzo neke stvari donesu i odrade kako bi se otvorio širi prostor za neku vrstu političke borbe u septembru. Međutim, ta brzina ima svoje pozitivne i svoje negativne posledice. Ta neka vrsta negativne posledice što taj statut je definitivno i u nekoj fazi unutrašnje dorade i menjanja, i to je rezultat takve odluke. Što se tiče priče o predsjedničkim ovlašćenjima koje statut ne definiše, i tu ste u pravu, u suštini statut ne mora da određuje prirodu unutrašnjih odnosa u nekoj organizaciji, ali ovdje imate specifičnost Dveri koja je funkcionisala na potpuno drugim nivoima 15 godina, i onda takva vrsta statuta ne treba da bude formalna prepreka,
Tako da, da se ta ista zaključak odnosi i na, ajde kažem, i jednu i drugu stranu. Znači, onda ne bi trebalo da bude opšte prostora da se ne dođe do sporazuma ako ćemo to da na nivou obostranog poverenja da pretvorimo nešto što treba da daje jedan pravi politički osnov za buduće delovanje. Tako da je odgovor u sredini. Znači, Dveri nisu preko noći samo odjednom postala neka organizacija koja nije prethodno postojala. Dveri 15 godina funkcionišu po određenim principima i normalno je da jedna suštinska promena prirode postojanja izaziva određene reakcije, posebno u ljudima koji su dugi niz godina bili vezani za Dveri, i to je negde u ovom trenutku, ja mogu da kažem, čak i prirodno, i pokazuje jednu vrstu ozbiljne javne zainteresovanosti za delovanje Dveri. Naravno, ta vrsta energije koja se stvorila može biti upotrebljena i na najgore stvari i na dobre stvari. Ja se zaista iskreno nadam da će ova vrsta proizvedene energije moći da se akumulira i da se generiše u jedne pozitivne procese koje treba da krenu od septembra i da će se na neki način iskoristiti za jednu novu unutrašnju koheziju, a ne za unutrašnje rasture. Ali niko ne može na sebe ozbiljno da uzme ulogu proroka i da određuju šta će biti. Naravno, posebno što, mislim, vidimo i sami kako se na svim mogućim nivoima i frontovima stvari menjaju bukvalno iz dana u dan, iz nedelje u nedelju, i u tom smislu treba biti ozbiljan i odgovoran kada se daju bilo kakvi sudovi. Tako da u ovom trenutku mislim da je realno i odgovorno reći da ja apsolutno imam jednu nadu da će ova vrsta unutrašnje suprotstavljenosti koja postoji, ali koja apsolutno nije raskol, u stvari dati jedan novi kvalitet ovoj organizaciji koja prelazi iz sfere grupe građana u sferu političke organizacije, i mislim da u tom pravcu postoji još i veliki prostor da se čitava priča jednostavno uradi na jedan najbolji mogući način i za ljude koji iznutra čine Dveri, a i uopšte za Srbiju, za srpsko društvo, jer moramo realno sagledati ulogu Dveri u ovom trenutku, koja jednostavno nije mala, i one u ovom trenutku Dveri su definitivno sa svim svojim greškama, sa svim svojim zabludama, sa dobrim i lošim stvarima jedan bitan politički element u ovom trenutku na srpskoj javnoj sceni, političkoj sceni, i mi moramo imati odgovornost i prema toj činjenici. Tako da u svemu ovome treba zaista razgovarati u jednom smirenom tonu, ne smeju se stvari niti radikalizovati u smislu nekontrolisanih izjava, ali ne treba se ni stvari koje su normalne za nivo političkog života skrivati. Jednostavno, mislim da i šira javnost i struktura Dveri u ovom trenutku može da odigra jednu konstruktivnu ulogu jednog vrste filtera kako bismo na kraju došli do nečeg što će biti zaista u interesu i svih nas i srpske države, srpskog naroda, zbog čega Dveri postoje. Da li si primetio da na zapadu da su frakcije uobičajena stvar u političkim partijama, a u Srbiji ih nema? I izgleda naš mentalitet generalno ne omogućava frakcije. U čemu ja stvarno ne vidim ništa loše imati frakciju. Ne moraju svi u jednoj porodici da misle isto u kući, a zašto bi u partiji? Mislim, to je vrlo neobično. Frakcije su čak i, do frakcije smo baš daleko. Problem je što se ovde generalno... Pitam te načelno, zašto niko nema frakcije? Niko nema... Svi su, kunu se u jedinstvo, mi mislimo, znaš, i ti fazon. Pa dobro, jednostavna je stvar, dakle, da bi se otvorio prostor za drugo mišljenje, mora da postoji integritet ličnosti s druge strane, znači, a da bi se postojala integritet ličnosti, morate da imate ljude koji su sposobni, pre svega, da se ne plaše da iznesu svoj stav na jedan civilizovan i normalan način. Međutim, naš politički život generiše pravila u kojima je svako suprotstavljeno mišljenje put za odstranjenje. I to je jedna duga logika koja je još nastavila da funkcioniše još iz komunističkog perioda, gde se neprestano insistira na podobnom mišljenju, na nečemu što ide uz dlaku onoga koji je u tom trenutku glavni. Pogađaš, a što nam je tako je. A što je u suštini napravilo ovu katastrofu u kojoj živimo svi zajedno? I Dveri su inače bile poznate, što mislim ranije zaista, kao prvo časopis, pa udruženje građana, pa grupa građana, upravo zbog po toj unutrašnjoj snazi da se ceni suprotstavljeno mišljenje koje se posle jedinstveno prezentovalo kao zajednički stav. Mislim da će i u ovom trenutku da postoji veliki potencijal da mi pokažemo i tu sposobnost da iz ove jedne malo komplikovanije situacije na koju nismo navikli, ali izađemo na jedan zdrav i normalan način na opšte dobro. Pitate Branko da li će opet početi da izlazi časopis Dveri?
Zaista nemam te informacije, ja sam trenutno samo saborac Dveri. Dok... Koliko dugo ne izlazi već? Pa ne izlazi već 3-4 godine. Šansa sigurno da nešto naglo počne da izlazi nije mnogo velika. Pa ja nemam tu, sad više nisam u poziciji da imam dovoljno informacija po tom pitanju. Taj časopis je apsolutno u jednom trenutku imao vrlo značajan uticaj, pojavljivo se i na trafikama i izlazi u tiražima po 10.000, bavio se tematskim temama koje u tom tematskim obradom određenih pitanja u kojima se niko u tom trenutku nije bavio. Sve ovo što slušate o Srebrenici, Dveri su pričale pre 8 godina i svakako je bio veoma značajan doprinos otvaranju određenih tema na jedan sistematičan način. Dakle, svaki broj je bio posvećen određenoj temi, koje su sve bile prećutane i mene raduje da neke teme o kojima niko nije smeo da priča pre 7-8 godina sada postaju nešto što se otvara, što pokazuje da to seme ipak kad tad... Zaboravići se da su uopšte vaše. Pa ja dobro, nije bilo. Drugi. E, to je sad pozicija nekog ko mora da stavi svoj lični interes ispod opšteg interesa. Na kraju krajeva to neće možda biti najbitnije da li je to naše ili nije naše. Na kraju će biti najbitnije da li je to baština srpskog naroda i srpskog društva, da li će to postati to. Čekaj. Videćeš kad jednog dana Neša Stefanović i Vulin tebi i meni budu govorili protiv Vučića. To nije to o čemu ti pričaš, to nije baština društva, to je samo presvlačenje jednostavno u srpskom društvu. Dobro, to sad zavisi od pozicije jednog ubeđenog optimista i jednog obaveštenog pesimista. Ali ja volim da verujem. Prosto meni je i na dnevnom nivou neophodna doza optimizma, ja sam jednostavno takav čovek i meni je to neophodno za moje demo. Ti si sportista, ti lučiš endorfin, ko tebe to ne važe se, misli, uopšte. Kaže, Cviko iz Toronta, pomaže Bog, Milane, pozdrav za vas i vašeg gosta Radovana Tvrdišića, bila me čast za njega i Boška Obradovića, ugostim u Torontu 2007. Dveri imaju našu podršku, samo hrabro napred. Ja bih samo da pozdravim našem prijatelju velikom koji je jedan od onih retkih ljudi koji je bio sposoban da sa ideje, sa nivoa besplatne podrške pređe na nivo konkretne podrške i on je čovjek koji nam je ogromnu pomoć pružio prilikom obilaska naše dijaspore te 2007. godine i mnogo puta kasnije. I to je ono što je nam u stvari dalo i nadu da je moguće sabrati i negde organizovati srpski narod da funkcioniše po uzoru na one ozbiljne narode koje su sa svojom dijasporom, kao što je jevrejski narod, kao što je grčki Čineski. Narod, kao što je hrvatski narod. Znači, to je nešto što je nama dalo snagu i energiju da pokušamo da objedinimo tu našu dijasporu, da međutim to je naravno mnogo težak i dugačan put, posebno kad nemate nikakvu institucionalnu podršku, međutim stvari se po prirodi stvari, a posebno u savremenom tehnološkom dobu menjaju i ubrzavaju, možda je ovo novo tehnološko vreme i jedna nova šansa za umrežavanje srpskog naroda koji konačno treba da prepozna svoj zajednički interes. Vesna kaže, kako ćete biti disonantni kad su pare u pitanju kad ste se sapleli već kod statuta? Pa dobro, opravdano je pitanje, to niko ne zna kako ćemo biti. Ne postoji ni jedna organizovana grupa ljudi, to sad moram da kažem, u bilo kojoj sferi, pa ni u politici, koja može bez ikakve disonance da funkcioniše dugi vremenski period. Mi smo funkcionisali zaista 15 godina bez te spoljne disonance, imali smo unutrašnjih različitih mišljenja koje smo prevazilazili, verujem da ćemo prevazići ovo. Prosto se ne može ni za koga, pa ni za sebe samoga staviti garancije da je moguće nekom drugom dati očekivanje savršenom i besprekornom funkcionisanju. To je nemoguće u odnosima na jednom ličnom nivou, tako da ja tu vrstu garancije nikad nisam ni davao, niti mislim da je moguće dati garancije. Mogu samo da kažem da se nadam da je ovo jedna vrsta vežbanja, pokazne vežbe koju ako prevaziđemo, da ćemo onda mnogo lako davati sve buduće odgovore. Ovo za nas statut nije samo proceduralna i neka sitna tehnička, to je pitanje relativnosti kako ko posmatra tu priču. Jednostavno je zato i došlo do suprotstavljenih mišljenja. Neko posmatra statut kao jednu običnu formalnost, da. A neko na drugi način. Međutim, kritika opravdano postoji. Ja bih voleo da nije uopšte došlo do ovakvog, ajde kažem, prelivanja, ali s druge strane i to je negde možda dobro za jedno ozbiljnije sazrevanje i za iskušenja koja nama svima predstoje u budućem periodu i na političkom i na ličnom i na svakom drugom nivou. Dakle, ne treba gajiti sliku savršenih ljudi koji su sposobni da sve rešavaju. Mi smo normalni ljudi, koliko je to moguće i opravdano reći za sebe, ali ljudi koji su dosta dugo uspevali da to rešavaju. Sad smo se malo sapleli, ali ćemo i to se truditi da rešimo
i stvarno se moramo nadati, verovati da jednostavno će ovo biti nešto što će da dodatno ojača strukturu i organizaciju, a ne nešto što će razbiti. I evo još jedno pitanje, pa da pređemo na druge teme. Radovane, Sinko, slažem se s tim, Mića kaže što si rekao, ali da li postoji opasnost da ne dođe do razumevanja s druge strane u vezi spornih momenata oko statuta? Da li je moguće zadržati princip starešinstva kao osnovni oblik delovanja Dveri, a statut provoditi kao formalni akt sada stranke? Bojim se da ne dođe do raslojavanja u starešinstvu Dveri, u suprotnom, tri tačke, ili organizujte referendum u okviru Dveri, ako drugačije ne mere. Pa, prosto sve te dileme i pitanja su neke dileme i pitanja zbog kojih smo mi na neki način iznali svoje drugačije mišljenje. Tako da mi se nadamo da će se, mislim, druga strana, da će drugačije mišljenje u ovom trenutku imati tu vrstu slobode u svom razmišljenju i shvatiti neki prioritetni cilj. Ovde ne sme nikako da bude priča o uslovljavanju, jer ovde niti bi bilo dobro da se spolja sve definišno na taj način. Ovo je jednostavno, kažem, jedna vrsta koncepcijskog razilaženja u mišljenjima. Ja lično, naravno, da sam smatrao da postoji model da se i kroz funkciju predsedavajućeg, koji bi bio prvi među jednakima, sačuvaju sve ključne osobenosti Dveri. Postojala druga struja koja je smatrala da to nije dovoljno efikasno, i to treba reći. I onda smo mi tražili način kako da se zadovolje te obe strane, i mislim da smo još u traženju tog načina i da prostor koji je pred nama daje mogućnosti da se te obe suprotstavljene, ajde da kažem, strane ulije u jedan tok koji će sprečiti sve te rizike. Ono što je sad zanimljivo jeste što je rizik koji ranije bio vezan za jednu zajednicu koja se zvala, ajde da kažem, suštinski starešinstvo, zbog koje mnoge druge elementi po dubini možda nisu dobro funkcionisale, ali je rizik političkog, bezbednosnog delovanja na jednu grupu ljudi neuporedivo bio manji nego rizik političkog, bezbednostnog i svakog drugog delovanja na jednu istaknutog, bilo kog pojedinca. Zato je uvek bilo vrlo bitno da se kaže, zato sam i ponovio, nema tu spora i sumnje koje treba da bude predsedavajući ili predsednik, kako god ga zvali. Ni oko toga nije bilo. Samo je suštinski problem oko tih ovlašćenja, a sad ne bih ulazio u statutarnu prirodu. Ja nisam čitao statut, tako da džabe. To je već onda nešto što prevazilazi ovu vrstu gostovanja. Tako da eto, ostaje zaista nada da će biti zdravog razuma, jednog normalnog, i neke elementarne bratsko-ljudske solidarnosti i svesti o višem cilju, kako bismo zajednički prevazišli jednu vrstu krize. Krize koja svakako nije raskol, koja je u suštini normalna. Ja samo još jednom potencijalno zašto su ljudi malo šokirani ovom vrstom, da kažem, unutrašnjeg suprotstavljanja, jer jednostavno nikada ni jedan ton nije izašao spolja o nekom našem unutrašnjem suprotstavljanju. Zato što je priroda prethodnog uređenja bilo takva da to nije ni bilo moguće. Sada u političkoj organizaciji verovatno će se i češće pojavljivati, jer smo mi u suštini negovali kroz strukturu zaista ljude koje imaju sposobnost da imaju svoj stav. Znači, mi nikada nismo insistirali na poslušničkom načinu, mi smo tražili ljude, tražili smo ličnosti koje imaju sposobnosti da izraze svoj stav, da kada u trenutku se i ne suprostavljaju, da čak i svoju neku vrstu slobodne volje malo zauzdaju zarad nekog opšteg cilja. Ja mislim da ćemo, ako na taj način se budemo delovali u budućnosti, da ćemo iz ovoga izaći možda i jači nego što smo bili. Dobro, da te pitam, pošto nismo dugo, nisi mi bio ovde mesecima, ne pamtim kad si bio, a pretpostavljam da i kad si na odmoru pratiš malo političku situaciju u Srbiji i ovo. Da. Pa vidiš kako se događa i na neki način, naopaki način zgušnjavaju ono. Ono što je nekad bilo jednom nedeljno te nešto rade, sad je to postalo jedno šest puta nedeljno, možda ti daju nedelju, pa malo se odmoriš, a možda i ne. I evo sad, ovi su prešli potpuno na negiranje. Znači, na potpuno negiranje stvarnosti. Ranije su pokušali da lakiraju stvarnost, ono kao, nije to što ti vidiš, nego je to malo šarenije, a sad kao ne. Samo kao, šta god, ne. Da. Si provalio sve što znači? Ne, nije. Pa to je trenutak kada argumenti gube svaku snagu, to je trenutak koji označava da je društvo u kome dođe do takve komunikacije prešlo u jedan novi, još autoritarniji način odlučivanja. Jer dok god postoji mogućnost argumentovanog razgovora,
bez obzira na suprotstavljena stavova, vi imate jednu bar esencijalnu slobodu ili nešto što liči na neku vrstu demokratije. Trenutak kada je svaki argument se zaustavlja sa varijantom ne, tako mora, je trenutak kada vi ulazite u sledeću fazu ubrzavanja jednog autoritarizma koji ovde očigledno trenutno postoji i mi moramo prepoznati takav trenutak. Mi moramo prepoznati takav trenutak i biti svesni da živimo u jednom takvom trenutku. Vi, na ostalom, svako ko ima sposobnost i mogućnost barem da na nivou interneta čuje drugačije mišljenje ili pročita drugačije mišljenje, on može da ostane ili u potpunom šoku i da stalno bude iznenađen nivom bezobrazluka, nivom drskosti koje pokazuju ljudi koji u ovom trenutku vode Srbiju, ili da s jedne strane prihvati i da negde nađe svoju ulogu da demaskira tu vrstu na svom nivou. Svako od nas ima tu vrstu izbora. Nezavisno kako delovalo. Ne znamo da li ćemo delovati kroz političku organizaciju, kroz NVO, lično, pismo. Ovde je samo pitanje da li ljudi zaju za sebe pravo da imaju izgovor da ništa ne deluju, što je za mene najgore rešenje. Znači, nezavisno od svega, mislim da je nešto što je uništava ličnost jedna suvi kriticizam koji u suštini demotiviše svakog da se na bilo koji način bavi poboljšavanjem situacije. Da. Mislim da mi treba da budemo bukvalno u neprestanoj potrazi za onim koji se ne predaju i koji imaju potrebu i želju, bez obzira na ovo što sve vidimo, i ubrzavanje, i izgušnjavanje, samo da daju ono što je do njih. Znači da jednostavno izađemo iz stalno tih fotelja kritizerskih od kojih smo se, ja lično sam se veoma umorio, iskreno sam počeo u svojim ličnim susretima da mnogo cenim ljude koji za sebe imaju konkretno delovanje, pa makar si ne slagao sa njima, jer su to autentične ličnosti, a zaista nemam ni vremena, ni snage, ni energije da pričam sa teorijski postavljenim ljudima koji nemaju ni jedno delo iza sebe koje bi pokazale da su u ovoj velikoj, opštoj, globalnoj borbi, bare na jednoj strani. Znači, ja zaista više cenim onog tamo neprijatelja koji, iako dobije para, ali on se žestoko bori za tu svoju bednu, materijalnu nadoknadu. Više cenim njega od onoga koji sve vidi, sve zna, ali odustao od borbe i postavio se ulogu posmatrača, nadajući se da će njega mimo ići sudbina koja neminovno sledi i dolazi do njega i kuca i na njegova vrata. I mislim da je čitava priča i logika političke borbe doći do ljudi koji se bude probuditi, ponuditi im jednu drugačiju varijantu, probuditi ih i skupljati, jednostavno, sabirati takve ljude. Ja mislim da se to već pravi, nezavisno i od delovanja Dveri, i od delovanja radija. Na biološkom nivou to su antitela koja na nivou jednog organizma koji prezdravlja, prvo ima temperatura, onda počinju da deluju unutrašnje odrobene snage organizma koje ne moraju da budu racionalno povezane. Ali to je jedna vrsta unutrašnjeg talasa koji se čak bez obzira na neku racionalnu, na političku podlogu dešava. Ja sad znam ljude koji su pre 5 godina bili, na primer, najveći zagovornici Europske unije koji se ne mogu to da smisle. Pa to je jedna unutrašnja revolucija, to su moji bili poznanici, prijatelji sa kojima sam čak imao problem da imam komunikaciju jer su me zaista nervirali, jer nisu želeli da vide stvarnost onako otvorenih očiju. I za mene iskreno je veoma prijatno i blagorodno se osjećam. I ne govorim jesam li vam to rekao, ne govorim. Ali mi je mnogo prijatno da vidim... Ja ne propustim da to kažem. Ja eto, hoću, zato što želim da pustim da odžive ono što smo mi već odživeli. I mislim da definitivno su to stvari koje se dešavaju. Znači, nisu potrebna istraživanja javnog mnjenja da kroz komunikaciju... Ne, njuši se to, nema. To se osjeća i mi samo treba da budemo dovoljno mudri da na nivou svojih odgovornosti kanališemo taj proces. Ti nije malo otužno, meni jeste... ovo neko poistovećivanje našeg evropskog puta, ono ima gotovo religiozni značaj. Mi idemo ka raju, krećemo se dolinom suza gde nas sve šiba i maltretira i što nas više šiba, bliži smo raju i tako, a onda se pojavljuje Mesija koji će nas vodi, pa koji u Srebrenici postrada za naše grehe i tako. Jel ti ne smeta to mesijanstvo? Pa kako da vam kažem, toliko mi smeta da ja imam problem da pričam o tom. To je nešto što se zove transfer blama. Znači, mnogo puta gledate ljude koji gube kontakt s realnošću, sa životom, koji tako glupave stvari i tako idiotske stvari čine, da je vas
tom trenutku stid od njega. A to je pokazatelj do koje mere su oni izopšteni od strukture kada čine takve stvari. I naravno da im je gadno, ja prosto i pravo da vam kažem, sad sam imao mogućnosti malo da se ovako odmorim, pošto dugo nisam imao tu priliku, sad sam imao čak i neki odmor, ja izbegavam. Ja kad vidim takvu vest, imam unutrašnje osjećaj gađenja i pravo da vam kažem, preskačem to, jer sve mi je jasno. A ne želim sebe da stotinu puta razdražujem, jer me to čini gnevno. A gnevan čovjek ne može konstruktivno da deluje. Ne može misli kako treba. Znači, ja to samo konstatujem. Aha, još jedna budalaština i idemo na drugo i tražim nešto u ovom trenutku, pokušavam da nađem balans između takvih osjećanja gađenja i s druge strane nekih drugih osjećanja koje se nezavisno toga pojavljuju upravo to u razgovoru sa normalnim ljudima, u sagledavanju nekih fenomena koji su možda i nevidljive. Evo, ja sam se često bavio tim sportom i sve ono to. Projavljuje se nešto što je dublja priroda i ovog naroda i ovog društva i mislim da to suštinski nikad neće moći potpuno da se ukalupi. Iako nisam onaj neobavešteni optimista koji sad misli da će sutra biti sve sjajno, ali jednostavno ta količina gluposti koju možete da vidite na nivou dnevnog informisanja, valjda nije zagađuje, da ga nosi. Ne znam, meni to zagađuje, ja se osjećam uznemireno i loše, osjećam se kao posle pijanstva, jednostavno imam problem, osim na nivou elementarne informacije. Znači, trudim se da se ne udubljujem u logiku takve budalaštine. Ne, to nema logiku, pa šta bi jurio? Znaš, ja pričam veče pred slušalcima, pa i tvoje, ti si momak koji je puno pročito i mnogo razume. Ja sam uvijek držao pričam juče slušalcima, Vučjak je, znaš. Ali to su gradski psi bili, ja sam živeo ovde i držao sam po par Vučjaka, četvrta, peta generacija u Beogradu urađena. Kad sam otišao na selo i kad su prvi put videli ovce, znali su da ih se teruju tore. Možda mi hoćemo u stvari previše razumom nešto da dokučimo, a ne, ima nečega i u nagonima. Mravi nemaju političke partije, nemaju vladu, ali svi znaju šta treba da rade, imaju organizaciju. Dakle, ovo što o čemu ti govoriš, ovo fizionomički takt, što bi rekao Spengler, nije sve vidljivo, nešto je u vazduhu ono, a neobjašnjivo je. Mogu Srbi se naprave na ovce. Pa to je inače problem, to što si sad rekao, to je inače problem zapadne vizure sveta. Zapad neprestani, to je osnovni razlog njegove skore propasti, koji nije samo posljedica moje dobre želje, nego opet racionalnog sagledavanja. Dakle, Zapad racionalno sagledava stvari i zbog toga je doveo sebe u situaciju da je on civilizacija u definitivnom odstupanju i to ubrzanom odstupanju, zato što je sve gledao kroz racionalne elemente. I izgubio je mogućnost duhovnog pronicljivog sagledavanja koji uvek odlikovao i vrhunske političare i vrhunske naučnike. Dakle, postoji nešto što je izvan racionalnog sagledavanja i zašto je potrebna jedna vrsta duhovnog čula. Da osjetite damar koji se ne da racionalno opisati. To je nešto što je zapadna filozofija odstranila kao nešto što se direktno suprotstavlja racionalističkom konceptu, pozitivističkom, prosvetiteljskom. Dakle, oni su to sistemski prognali iz sebe i sada imaju sudar sa jednim potpuno drugim konceptom života koji u ovom trenutku definitivno se već stvorio. Dakle, mi već imamo podeljeni svet. Mi više nismo u Fukuyaminom svetu gde je istorija završena. Pred nama se svakog dana možete videti kroz u kontekstu koliko se svet promenio. Dakle, vi imate ekonomski već podeljen svet, što je već završetak priče. I što je živa slika toga da mora se desi i u drugim sferama cepanje. Ovo je interesantno jer stvorila se jedna gotovo apokaliptična klima u Srbiji. I tačno, pazi da se mi razumemo, ovo sve što je nataloženo za posljednjih 25 godina promeniti čarobnim štapićem, to nemoguće. Ali ja sam uvek verovao, pa sebe sam tako osjećao, a mislim da si i ti taj tip čoveka, kao radnika na posnoj njivi. Znaš, nisam sebe video kao čarobnjaka koji će lupi štapićem i da se... Iz srpskog naroda čini mi se glavni problem da je postao previše urban, da je izgubio radne navike, dakle neke elementarne stvari, ne ono nije dovoljno načitan, nego nije naučio više da ustane u 6 ujutru. Misliš i ti tako? Mislim da je to deo sistemskog poduhvata, znači trenutak kada je selo prognano iz javne sfere i kada je čitava priča krenula ka gradu, je trenutak koji je sistemski stavio drugi plan neke ključne osobenosti srpskog naroda. A srpski narod je zaista imao preduzetni duh u sebi, radne navike, jednu vrstu urođenog gospodstva stvorenog u odbrani svoje svojine.
Naravno, on je bio gospodar parčeta, sitnog parčeta, ali i parčeta. I cilj je bio staviti ga u gradski geto, predozirati ga hedonističkim konceptom života, jer vi imate suštinski je srpski narod otrovan jednim životnim stilom koji promoviše zadovoljavanje samo sobstvenog nagona. Pri čemu, takav jedan savršeni potrošač ka kome se teži zaboravlja da će u jednom trenutku neće imati nikakvu organizovanu mogućnost da zadovoljava ni taj sopstveni nagon. On je izgubio sposobnost da misli 2-3 koraka napred i postoje ono što je istorijski oduvek bilo traženo. Oduvek bio potraga za savršenim robom. Rimljani su imali robove, ali nisu bili savršeni jer su bili svesni svog robovskog statusa. Vi danas imate savršene potrošače. Evo reći ću vam gde vam se vidi savršeni potrošač. Na primjerima života. Videli ste kada je bilo u Tunisu ona teroristički akt. I naš čovek se vraća, ludi Srbi koji su bili, ali on je bio sposoban da prepozna najstrašniju stvar, koja nije bilo teroristički čin i ubistvo od 30 i nešto ljudi, već ponašanje ostalih turista sa zapada koji su plivali nekoliko 15 minuta posle toga, koji su stvarnost sopstvenog života doživljavali kao virtualnu igru. E ka tome teži zapadna civilizacija, ka takvom jednom potpuno izgubljenom, orijentaciono pogubljenom čoveku koji nema sposobnost elementarnog saosećanja. To je ljuštura ljudska koja se samo zove čoveka, koja nema ni duše ni srca, koja je u suštini samo guta ono što mu date od informacija, od nekih elementarnih materijalnih blagostanja koje će posle doći takođe na red. Znači, to je cilj savremene zapadne civilizacije. Jel ti ne misliš da kad bi svinja mogla progovori, da bi upravo izdeklamovala suštinu onoga što nam proturaju kao evropske vrednosti. Use, nase i podase. Još pomije, još bolju krmaču. Ja ne vidim uopšte, stalno vam pričaju kao to su neke evropske vrednosti. Pa su evropske vrednosti, tačno, to je Michelangelo, ali evropska vrednost je Auschwitz, nemoj se lažemo. Mislim i Conquistada, nije samo Michelangelo, znaš. To je najgora moguća demagogija, naravno, i svako je prepoznaje, ali kako to funkcioniše? Na nivou mantri. Vi imate dovoljno puta ponovi. Znači imate dogmu i vi imate u suštini zašto se sve to u stvari radi. To je sad suština čitave priče. Suština je doći do jedne individue. Znači razbiti sav koncept zajednice koje postoji od vajkata, od kad je ljudskog roda, od nivoa države, preko nivoa bilo kakvih zajednica, do porodice, doći do jednog obezljuđenog potrošača koje nema čak ni svest o sobstvenom interesu. Jer vi imate te savršene robove, te nesvesne robove, koji nisu svesni ni sobstvenog interesa. Uvereni da su najslobodniji ljudi sa vremena. Oni nemaju čak ni sobstvenih želja, nego želja koje im drugi plasiraju. I što je najgore, oni su spremni da se do posljednjeg daha bore za tuđi interes. I to je ono gde mislim da je granica koja u Srbiji nije, da taj mamac nije do kraja progutan. Da nije progutan. Zašto? Bio bi možda da su bili mudri i da su dali još neko vreme privid ekonomskog blagostanja. Jer taj privid ekonomskog blagostanja onemogućava egzistencijalni bol. Sad da ne bude što gore, to bolje. Ali činjenica je da će ova ekonomska situacija koja uprkos divnim, očaravajućim prognozama naših funkcionera, ova ekonomska situacija će biti veoma bolna. Fijasko. Ja je ne želim, ali taj bol je u cilju buđenja mnogo dobra stvar. Znači, mi sad imamo činjenicu da ljudi koji su bili potpuno nezainteresovani odjednom kažu, mene boli čoveč, šta je ovo? Mene boli, nije razmišljao u datom trenutku. Da. Tako da mislim da je to da je taj proces unutrašnjeg otrežnjenja definitivno počeo. Da on ne zavise ni od političke strukture u ovom trenutku u Srbiji, niti od naših poduhvata. Da je to kolektivno nesvesno, da se to definitivno dešava, ali da je, šta je najbitnije, da prepoznamo civilizacijsku alternativu koja kuca na naša vrata. Jer to će zaista biti nešto na šta se molim Boga da naš narod da pravi, jer će pitanje je da li ste za ove ili za one vrlo brzo doći. Znači, nema, taj prostor nestaje. Taj prostor da ne budete ni na nebu ni na zemlji postoji samo u bajkama i u malom kratkom periodu u realnom životu. Znači, taj prostor neizjašnjavanja nestaje i ja verujem da će nas više geopolitičke okolnosti nego naša neka unutrašnja politička svest dovesti u poziciju da ćemo mi vrlo brzo morati da se izjašnjavamo, a da će kolektivno nesvesno u tom izjašnjavanju pokazati gde je put. Ja se inače bojim da se ovde odvijao dugo jedan proces i da će on imati posledice. Dakle, neće posledice nestati sa prestankom samog procesa, a to je da se izvodilo jedno poživotinjavanje čoveka.
Upravo ovo o čemu ti govoriš, da se u stvari ovim haustorima, ovim soliterima odgaja novi pračovek. Ne zato što je, što ima batinu, nego zato što je slep za sve osim za sebe samog. Ja sam uvek tako doživljavao primitivnog čoveka, dok su naši stari bili bića zajednice, pa samim tim nisu bili primitivni, oni su bili džentlmeni, gospoda. Da. Pita Cviko, kaže, ne zna šta je reč, dama. Puls. To je unutrašnji puls, da, puls. Kako vene rade, da, ono... Da. Radonja Srđan pita, pomaže Bog, Milane Radovane, brate, znaj da su i moje dobre želje u vezi skore propasti zapada iste kao i tvoje, a i Milanove, verujem. Srđan vas pozdravlja. Hvala ti, brate. Evo, imate samo još jedno po pitanju smisla. Sad su napravili neki najsavršeniji algoritamski program koji, ne znam da li si upućen, možda si upućen, znači, kompjuteru su postavili nekoliko ključnih pitanja. Paradoks je što kompjuter liša ljudske svesti na pitanje šta je neophodno da bi čovek funkcionisao, kaže, potreban je viši cilj. Znači, nemoguće na nivou samo use, nas i poda se živeti smislen život, a da ne uđete u pakao. Znači, vi morate naći unutrašnji smisao vašeg života. Zapadna civilizacija izgubila ponudu smisla. Ta ponuda je postojala, dok je Amerika bila... To je bila ponuda oduševljenja, 50. 60. godine, kakav predivan život, filmovi, muzika, optimizma... Međutim, Zapad sad nudi samo civilizaciju straha. Nema više oduševljenja. Samo strah je ponuda Zapada u ovom trenutku. Strah i atomiziranje ličnosti, stavljanje, i to ljudi počinju da prepoznaju. Zašto imate ogroman broj nezavisnih intelektualaca, glumaca, umetnika, naučnika, koji bez idolopoklonstva shvataju Rusiju u ovom trenutku ili Kinu, svejedno, alternativnu ponudu civilizacijsku kao neku ponudu koja može da pomogne da čovečanstvo opstane? Jer ova se civilizacija Zapada dovela do svog vrhunca, ona ide u potpunu autodestrukciju i nije sposobna da racionalno sagleda ni stanje u kome se u ovom trenutku nalazi. I to je šansa, ali za osvešćene ljude. I mislim da je to, zašto naši razgovori imaju smisla? Zato što imamo šta da delimo. Zato što naša priča nije svedena na sam. Ili bar sedimo zajedno, a sedimo ništa... zajedno, pa čak i da se ne ne slažemo. Ali ja imam potrebu da podelim s tobom neko moje unutrašnje stanje, kao što ti imaš sam sa ljudima, potrošačima. Sigurno sam da svi, bar imate po jednog, svi naši slušalci znaju jednog klasičnog tipa potrošača. Vi, osim površnih tema, nemate ništa, nemate više šta da delite. I ne osjećate se dobro, vas hvata jedna vrsta unutrašnje nervoze. Aha, kod takvim... Prvo čiru dupetu, ne, dosadno ti je. To je to, tako da mislim da ako je računar zapadni došao do tog odgovora, da je potreban viši životni smisao i neki viši cilj da bi čovjek mogao smisleno da živi, a to nama naravno nije potreban računar, ali čak i taj računar je na osnovu svih mogućih algoritama shvatio da je ljudsko biće, da je to taj odgovor, onda tim pre mislim da Zapad, kojim ostaju samo mediji i ekonomska sila koja je već devastirana, samo to mediji zabašuruju, mislim da Zapad generalno sve više gubi bitku i da mi samo treba da budemo svesni i sposobni da prepoznamo u onim ljudima koji nas okružuju, ljude koji takođe razumeju ovu priču. Jer ćemo mi, dok oni propadaju, dok su u svom paklu, imati jedan kvalitetan život koji se vezuje za sadašnji trenutak. Ja ne mogu da garantujem kakva će biti budućnost. Ja ne misliš da će Zapad onako od zezanja čisto kad on krene, a to ne povuče i ostale? Pošto meni to deluje kao jedna civilizacija koja je najdestruktivnija koja se ikad pojavila na kugli zemaljskoj. A ona je anticivilizacija. Znači, ja je ne doživljam kao civilizacija. Znači, civilizacija koja je za sebe uzela pravo sudije i neko ko definiše šta je genocid, a kreator je najveći genocid od kojih mnogi nisu neregistrovani. Da ne pričamo o Africi šta se dešavalo, šta su radili Kolanđani, Nemci i Englezi, pa šta su nama radili u Mačvi. Znači, civilizacija koja je do te mere satanska, da je promovisala, izmislila masovni zločin kao što je genocid, i dala sebi za pravo moralnog sudije, pri čemu je posle izazvala sve ratove koje postoje u 20. veku i sad 21. je, to nije civilizacija, to je anticivilizacija, bazirana na jednom parazitskom sistemu eksploatacije, bazirana na sticanju jedne ultra elite koju ona je promovisala kao neko ko treba da vlade. Ta civilizacija ne može da opstane u miru, ne može ni da propadne u miru. I to ja se slažem, da ne može da propadne u miru, ali ja sam neko ko ima neku... Prosto, ja sam čovek, ajde kažem, verujući i mislim da im se neće dati da naprave
nepopravljivu štetu. Štetu će sigurno napraviti, oni to već i radi neprestano, znači oni su pokazali sposobnost za destrukciju, ali više čak ni destrukciju ne mogu do kraja da izvedu na način na koji su ranije izvodili. Makedonija, dolazi Sirija. Dolazi do implozije. S tim što, pazi, postoje represivni aparati ne samo na zapadu. Pogledaj naše represivne aparate. Mi danas imamo 10.000 policajaca više u Srbiji nego što imala Titova diktatorska Jugoslavija. Da. Drugim rečima, to se dešava svuda. Represivni aparati rastu. Ti vidiš siromašne Bugare i njihovu policiju koja je vrlo skupo obučena. Očigledno neko unapred razmišlja o tome da pomoću tih represivnih aparata očuva vlast, jer mu je privredni model vezan za pljačku. On više ne može funkcioniše tako na unutrašnjem privrednom modelu. Tako je, tako je. Pa mislim to neće se dati lako, to hoću da kažem. Pa neće se dati lako, ali tako je delovalo i kad su padale mnoge druge imperije. Delovalo je nemoguće. Mi sad pričamo o Turskoj kako smo i 1913. da ona bilo 1913. niko nije pretpostavljao skori pad Turske. To je zablud, iluzija sad sa ove distance kako je ona bila slaba, tako i međutim nije baš bilo tako. 1913. niko nije mogao. I dalje je bilo ogromne. Da. Tako da ovaj je nešto što nam se čini neverovatno mnogo snažnim, jakim, nepobedivim kada dođe vreme, kad mu dođe vakat, kada se društvene okolnosti do te mere promene, onda on jednostavno sam pada od sebe. Implodira, proizvodi. Na kraju to se desilo sa Sovjetskim savezom. Oni uvijek proizvode, to je problem svih imperija od Rimske, Grčke, čega god hoćeš. Verovatno je to bilo indijske, kineske, nego ne znam. Seme svoje propasti. Proizvode debila da bi bio lakši za upotrebu, a onda jednog dana naprave takvog debila da više nije za upotrebu. Znaš, pretera se i onda ovim... Pa, to vam je na političkom nivou. Vi sad imate jednu vrhunsku organizaciju Zapada, koja zaista na nivou organizacione forme, ne znam da li ima presedana u istoriji. Znači, vrhunsku. Oni su na nivou prenosa znanja, tehnologije vladanja, manipulacije, na vrhunskim nivou, organizacijono, ne postoji ništa bolje. Ali su na nivou ljudi koji u trenutku odlučuju o svemu tome što su stvorili, na nivou poluidiota, koji ima jedan čovek koji nema organizacionu strukturu, kao što Rusija definitivno nema, i sposobnost delovanja na nivou meke moći kao što radila Amerika, nema sve to, jer nikad nije to bila deo njene prirode. Ali jedan čovek koji ima sposobnost neočekivanog delovanja, izlaska iz kutije, u ovom trenutku ruši njihov koncept, on prosto... E, to je sad paradoks. Dakle, imate savršenu formu, savršene instrumenta, savršene oruđa, ali ljude koji su poverovali da su bogovi i oni automatski padaju, nisu sposobni da shvate da je kraj tu. Nemaju sposobnost. Veliko pitanje da mogu da razumiju, da prepoznaju kad naiđe kriza za njih. To je ozbiljno pitanje. Pa eto, dokaz da to nisu uspeli je ekonomska kriza koja je u suštini demaskirala čitav neoliberalni koncept života. Znači, Zapad koji insistira na neoliberalizmu ubacuje nenormalne količine milijarda, država štampa od tog nepostojećeg novca, nije ni bitno, ali ruši svoj osnovni princip da tržište treba da bude samo regulišuće. Pa kako može bilo ko više da mi govori o vrednostima zapadnih? Ja štampam ovo, a ono samo regulišuće. Meni ovde traži da se mi tržište odlučimo po zakonu jačeg, a kod njih ne važi to pravilo, nego kad padne mi ćemo da pomognemo te. Tako da su oni suštinski demaskirani. Samo što je privid, forma je ostala još uvek prisutna, ja mislim da se i ta forma ubrzano ruši, da je ovo što se dešava i sa BRICS-om i sa ekonomskom paralelnom civilizacijom koja se stvara i sa ovim šangajskom organizacijom koja je čak ojačala čitavu tu priču, da sve to stvara jednu potpuno paralelnu strukturu gde mi prvi put posle jedno 25-30 godina, možda i više, imamo realnu mogućnost izbora. Ja ne kažem da je ovo ovamo savršeno i najbolje je da Srbija naravno uvek gleda prvo svoj interes. Ali mislim da je apsolutno u interesu Srbije da se okrene na stranu koja omogućava preživljavanje naroda, države, osnovnih institucija tog naroda i da je logika takvog delovanja, a ne samo emotivne vezanosti za Rusiju, pošto stalno banalizuju tu priču. Naravno da volim ruske pisce, naravno da volim rusku kulturu, volim da gledam ruske filmove. Ali nisam ja zbog toga čovek koji insistira na povezivanju s Rusijom. Ja sam neko ko smatra da je racionalno jedini ispravan put u ovom trenutku u tom pravcu. Ti istorijski ne možeš nađeš drugo opravdanje za bilo kakvu drugu politiku, ali mislim da to... Kaže Nenad, poštovanje za tebe, zašto zavetnici nisu priključeni Dverima i DSS-u kad mi deluju ubedljivo kao patriote? Pa mi smo oko zavetnika smo imali jednu vrstu saradnje ranije na Voždovcu i posle toga jednostavno dalje nismo imali
tu vrstu, nismo našli neku vrstu zajedničkog tona i to je to. Saša kaže, Milane, nema ti dveri ništa, koliko vidim i slušam ovog mladog momka. E, to samo u Srbiji sa 40 godina možda budeš mlad momak. Hvala, hvala. Ovak, vi, kao, znaš, krenuli ste kao klinci i svi, svima promaklo da više niste klinci. Vi ste ljudi, ohoho, lepi godina. Mnogi već i sedi. Ovakve priče sam slušao od Vučića dok nije došao na vlast. Kako ovaj momak misle da dođe na vlast, a nema da plati obaveze za radio u kom sat vremena priča na račun nas koji doniramo. Pa, mi nikad nismo naplaćivali od gostiju, pa nećemo ni od Radovana. Mislim, to je potpuno... Pa ne, ovo je potpuno zdravo rezonovanje. Ja podržavam da svako ko o bilo čemu odlučuje o svom životu, pa i o glasanju, upotrebi zdrav razum i nemam uopšte potrebu da bilo koga uveravam u suprotno. Znači, cenim svaku vrstu autentičnog mišljenja i potpuno je upravo ako kaže da postoji hipotetička mogućnost da budemo isti, postoji mogućnost i nema nikakve garancije da nećemo biti, sem onoga što je do sad ostalo iza nas. Tako da, mislim, sad ja da nekog uveravam da mi nismo kao on, to je malo kontra logike i kontra zdravog razuma, cenim svaki drugačije mišljenje i on će svakako se izjašnjavati onako kako misli da je zdravo razumsko i normalno. Pita me Dragan, moj drugar, kaže da li je danas gost pukovnik Jeftović. Ne, odjavio se za danas, ali Dragane, volio bi da mi ti dođeš sutra ako si u situaciji od 10 sati, baš bi je lepo pričao s tobom i. Imam još jedno pitanje za tebe. Pričam juče sa mojim prijateljem Dejanom Jekićem, imao sam ovde emisiju, zgusnuli su se ovi datumi oko Bregalničke bitke, Cerske bitke, početka Prvog svetskog rata, za čudino i bitka na Velbuždu je bila istog dana kad je bio i početak Prvog svetskog rata i tako dalje. Pričamo da je nevjerovatno, ne budi tebi rečeno, ali priznaćeš da je to objektivna činjenica, da je srpska politika generalno kroz istoriju gledano jedan od najslabijih segmenata srpskog društva. Vojska je apsolutna, dakle, da. Ona je apsolutno najbolji segment, valjda nastala iz nužde, iz nedovoljnosti, iz potrebe, a da je politička kasta kod Srba nešto gde može da uđe svako. Imaš 10.000 potpisa, ti si političar, aj budi hirurg za 10.000 potpisa. Tako je, tako, pa ne, apsolutna istina. Politika koja je sebi dozvolila postojanje Jasenovca, na primjer, evo samo jedan primjer, imajući nebrojeno puno signala da to će da sledi, znači je politika koja zaslužuje da se nazove najslabim delom srpskog društva, apsolutno, ako je to uopšte srpsko društvo, jer ono što je koncept i ambijent u kojoj se vodi politika u Srbiji je bilo uvek vezano stvaranje neke elitističke odvojene kaste koja od trenutka ulaska u politiku gleda samo svoj sopstveni interes i dolazi do odrođenja od onoga naroda koji je iznad. To je cilj zapravo. Tako je. I s druge strane imate tu problem nedovršenih ličnosti. Dakle, jer politika zahteva borbu i samo marketing, a jednu vrstu nečasnog ponašanja na nivou koncepta života običnog čoveka. Znači, nijedan pristojan čovek neće sebe reklamirati i sebe, a politika po svojoj prirodi zahteva da vi sami sebe hvalite. Grudo busađe. I koliko god se vi trudili, vi na kraju poprimite tu prirodu i počinjete sebe da stavljate kao centar svih stvari i svih vrednosti. I u tom trenutku, ono što bi trebalo da bude logika života glasi ovako, ono što je opšti interes, to je i moj lični interes, jer ako svima bude dobro, bit će i meni dobro, u politici se izvetroperuje i glasi, ono što je moj lični interes, to je i opšti interes, jer je to trenutak kada nestaje koncept i jednostavno se gubi vid u istinske potrebe sopstvenog naroda i politika, nažalost, ta najgora politika. Za mene je politika zaista način života, životni princip. Nije politika samo nešto što je, kako je mi doživljavamo. Politika je sve ono čime vi svedočite svoje životne stavove, svoje integritet, svoju ličnost, sve je to politika. A ne samo ono kako vi u jednom izolovanom sistemu promovišete nešto što se tiče državnog interesa. Ne, nije to politika. Međutim, činjenica je da je otvoren bio put za najgore sistem u kome nije bilo dozvoljeno drugo mišljenje, u kome se proglašavalo svaka vrsta suprotstavljanja kao nepodobnost i tako dalje, je formirao jednu klimu koja se mnogo teško menja. Sve ti tiči. I u kome ste vi imali jedan potpuno prav put za svako ko je u stanju da kaže tako je, živeo i promovisana čitava jedna klasa ljudi koja je odnegovana od malih nogu na tom principu. I zato imamo taj fenomen da komunisti koji su bili sve i sve u nekadašnjoj državi postanu najveći neoliberali koji
razaraju ono što su stvarali i sa, a suštinski ne menjaju karakter svoje ličnosti. De, to je ta isti karakter. Na veze. I sad šta, ali sama činjenica da ti postavljaš to pitanje će projektovati jednu vrstu ili drugačije elite, pošto ova elita, ja mislim da mi sad nemamo elitu, ili elitu koja organizovano deluje, ja je uopšte ne vidim. Ovo su samo restlovi... Ovo je konzistentna, ako i postoji nije konzistentna, pa ali, nije elita. Ili će se pojaviti autentična politika koja će svedočiti ono što se dešava i na sobstvenom životu. I to je pitanje iz onog slušalaca koji je rekao kako ja garantujem. Pa nemoj da garantuš, pogledaj, raspitaj se ko gde živi, kako živi, čime se bavi, ima li za sebe. Pa bar to je neka mala garancija, a ne to šta ja pričam. Ja sad mogu da budem jedan vrhunski manipulant. Ali... Prav čovjek koji zdravo razmišlja će reći sačekaj, on je lepo pričao, a da vidim šta, kako, aha, ima kuću, ima dve kuće, troje, tri automobila, a bori se za moj lični interes. A kako je u ovoj zemlji došao do toga? E sad, kad dostignemo stepen svesti da birač se ne ponosi i da se ne povodi za obećanjima, nego da razmišlja o tome komu daje ta obećanja, ali to je proces. Ja mislim da je neminovno proces ozdravljenja srpske politike. Naravno, to će biti veoma bolno. Neće biti preko noći, neće odjednom doći savršeni ljudi jer ih nema. Mi smo u hedonističkom društvu u kome smo svi limitirano sposobni za žrtvu. Pa čak i za svoju decu smo limitirano sposobni da se žrtvujemo. Toliko smo pogubljeni i oslabljeni kao generacija. Ali je proces u kome mogu da dođu generacije koje će biti jače od nas. To je proces u kome će politika se vratiti svojim izvornim vrednostima koje su ovde kod nas zaboravljene, izvornim vrednostima koje su zaista vezani za još prve početke i srpske države i opšte, gde se znalo da je onaj koji je prvi sluga svih ostalih. Sluga, znači ja služim svim ostalim i duboko je živeo tu misao. Da visok položaj obavezuje. Sad, ovo je već malo metafizika, a opet se vezujemo za vrstu optimizma. Ja mislim da kada neko postavi u jednoj emisiji u ovakvoj Srbiji takvo pitanje koje se vezuje kako je moguće da je politička elita najgora, da od tog trenutka se već dolazi do promenjene stvarnosti, počinjemo da razmišljamo ko ide u tu politiku. I za kraj da te ne zaboravim, te pitam, imaš neku vezu da postavim azilant? Svi imaju 10 evra dnevno, evo Aleksandra već promenila farbu, računa žena malo po malo pocrni, pa jednog dana možda i zakači tih 10 evra dnevno, ali ozbiljno, zezam se, šta misliš o ovome? Meni cela priča kako oni idu u Evropsku uniju. Pa oni nisu mogli doći do Srbije, a da nisu prešli preko Bugarske, Rumunije ili Grčke. Drugim rečima, oni su došli iz Evropske unije. Tako je. Kako? Oni su padobranima ovde došli. Oni su prešli iz Grčke, Bugarske, Rumunije. Pa prvo, to je jedno... I kao idu u Evropsku uniju, pazi sad to. Pa sad, opet je pitanje, da li sebi postavljamo pitanje. Evo, ja ne znam, nisam na vlasti, nemam činjenice. Ali ono što sigurno znam jeste broj jedan da su prešli preko delova Evropske unije da bi došli do Srbije. Da s druge strane Mađari povlače zid od Srbije kao ostatku Evropske unije, da se slična priča pričaju u Hrvatskoj, da ovde ne vidim sistemski način od naših političara da reše pitanja azilanata i ja kao čovek koji rasuđuje kažem, pa meni te činjenice ukazuju da je vrlo moguće da ćemo ovde imamo jednu vrstu socijalne podgrupe ili ne znam kako definisanje koje će brojati desetine hiljada ljudi i koje su bezbednostni, politički, socijalni, ekonomski rizik za Srbiju. I ne vidim da iko nudi model za rešavanje tog problema u trenutku dok ne postoji porodica koja nema bar jednog dvoje nezaposlenih ljudi. I onda je potpuno logično se postavlja pitanje da li ćemo zbog te priče Evropskoj uniji dozvoliti, osim svega što smo dozvolili, mislim da ne ponavljamo šta smo sve dozvolili, da li ćemo dozvoliti da ovde imamo i jednu vrstu socijalne potencijalne bombe u vidu azilanata, za koje apsolutno ne vidim smisleno rešenje, niti da se bilo ko sistemski bavi time. Sve se svodi na jednu vrstu formalne mimikrije i priče o ljudskim pravima koje se pričaju samo u Srbiji. Ja ne čujem to što da se to pričamo u Makedoniji, Bugarskoj, u Italiji, znači to odjednom smo samo mi vrhunac borbe za ljudske prava. Tako da već vidite kakvi su problemi, već postoje ubistva, već sve više će da eskalira ako, naravno, ovo uz veliku ogradu da je velika većina tih ljudi zaista ljudi koji su egzistencijalno ugroženi i koje je Zapad poterao i da je to samo početak jednog ogromnog talasa koji može da se meri milionima. Ono što je Zapad izazvao i kroz ISIL i kroz razbijanje
država u Severnoj Africi definitivno je napravila jedan ljudski talas koji savremena istorija ne poznaje. I taj talas je nije uopšte na vrhuncu. Ja uopšte ne vidim čak ni nivo Evropske unije sistemske mere. Apsolutno jeste prethodnice. I države koje ne budu imale, zato je jedan ozbiljan u cilju zaštite svoje države, državni kao što je Orban, on čovjek razmišlja veoma logično, veoma racionalno u smislu interesa sopstvenog naroda. On kaže, ovde dalje neće moći. I šta je rekla Evropska unija? Pa nije u redu. Pa što? Nije to u redu, ali on pravi zid, bodljikavu žicu. A šta mi kažemo? Ne, ne, mi smo šampioni ljudskih prava u osiromašenoj, omlaćenoj Srbiji, ono, razbijeno na svim nivoima, i šta će nam se desiti, to ćemo da pitamo. Najgore je problem što o ovoj temi ne možete da čujete nijedno ozbiljno pitanje. Pitanje glasi, ljudi, šta se dešava ako ovde bude 100, 150, 200 hiljada izbjeglica koje neće moći ti dodati? Šta da radimo s tim? Kao što nikada nećete čuti pitanje, nikad ga još nisam čuo ni na jednom nacionalnom mediju, e ljudi, izvinite, a koja je garancija da ćemo ikad ući u Evropsku uniju? Znači, to postavlja pitanje... Ja, rekao je premijer, majke mi. E, pa dobro, to onda zaista ja ne, ja se izvinjam, kao... ja se izvinjam. Znači, on je rekao da osigurno... On ne laže, po svojim sobstvenom mišljenju. Tako da, ne znam, ja sam svedok i zaista i dovoljno da prođete pre železničke stanice da vidite, već promenjenu stvarnost naših života. To nije samo ljudi koji su samo u svojim stanovima, koji možda nemaju mogućnosti. Ili retko prolaze. Ali ne vidim da postoji bilo šta što ukazuje na bilo kakvo rešenje. Ja to samo vidim da, zamisli 50.000 fertilnih parova na teritoriji Srbije, za 10 godina će svaki taj fertilni par dobiti po petoro dece i bit će ih 300.000 sa roditeljima. To uopšte nije naivna matematika, znaš, što kaže Duško Kovačević. Ako ne dolaze novi. Ako dolaze novi, to diže matematiku eksponencijalno. Ja mislim upravo da će dolaziti novi, jer ne postoji, vlada trenutno nema jasan stav prema tom pitanju. Dok god nemate jasan stav... Ono će se puni. Tako je, dok ste u nekoj status quo varijanti... Znači i Hrvati dižu zid. Postoje neke unutrašnje priče u njihovoj političkoj javnosti da bi to bilo dobro. Pazi sad, a Rumuni i Bugari ne dižu, oni imaju garanciju da ovi neće probati kod njih. Tako je. Ja zamislim, Bosanci dignu zid i nazovu ga zid ba. Kako je bilo? Šalim, mislim, zezamo, ali ovo može bude dosta ozbiljno. To je, mislim, sad, ako ste od mene očekivali u ovom trenutku, ne mogu, mislim, politička rješenja nisu uopšte tako komplikovana. Vrlo su moguće ako ste elementarno suvereni, pa čak i ako ste u Evropskoj uniji. Znači, morate samo da podignete lestvicu svoju, da kažete, pa ne može to tako. Znači, moramo, ako su mogli oni, koji su članovi, onda možemo to i mi. Mislim, to se pretvara, sve to što je elementarno zdravorazumsko rasuđivanje se pretvara u visoku dogmu i metafiziku, ako ste ne suvereni. Mislim, šta, kako je to komplikovano pitanje? Ako mogu oni, možemo i mi, a mi nismo ni članovi Evropske unije. Mislim, to je... Ili, ako Hrvati koji su članovi Evropske unije još nisu krenuli proces prodaje zemlje, zašto moramo mi? Pa jesmo vam dali, pošto su oni definitivno, ajde kažem, dali Kosovo. Evo, dali su vam Kosovo, vi hoćete još. Mislim, naravno, sad ovo deluje kao politika malih ljudi, ali kao politika dece, kada ovako banalizujem, ali suštinski se sve svodi na takve argumente, i ako nemate suverena u sobstvenoj državi, koji ima sposobnosti da sa jakim odigra jako, a ne sa sobstvenim narodom, pa bude veći MMF-ovac od MMF-a, onda vam je logika stvari da će se on projavljivati svoju veliku snagu i lidersku moć upravo u sudaru sa najsiromašnijim, najnemoćnijim, što se u suštini nama i dešava. Mada moram priznati da je njegova medijska prezentacija savršena. Ne postoji poraz koji on nije proglasio za najveću pobedu. Ali je već malo šablon. Već znamo da će pobediti, yes, sad više yes. Nije uopšte iznenađenje. Pa dobro, ali je to dostigao, zaista tu moram se reći, ovako visok nivo. Verovatno. Radone, hvala ti puno što si mi bio gost i nemoj da te opet nema mesecima, mislim. Ja znam da si ti jedan vrlo skroman čovjek i da bežiš od medija zapravo, nisi neko ko se otima, ali uvek te lepo čuti, ti si čovjek koji je dobro razmišljao o životu. Hvala ti. Pa hvala tebe i hvala našim slušalcima. Ostanite našim talasima, sad će Aleksandra pusti neku bezveze muziku, ja sam sa vama ponovo za 10 minuta. Vraćamo se u Gnev Srbije. Tex kaže, šta je sa navodnim sukobima u Dverima, izvinjavam se ako ste pričali, propustio sam.
E, ako nešto znači, Radovan je rekao da, ukratko, ne mogu prepričati celu njegovu priču i da ne pogrešim negde u onom, on je vrlo precizno to izneo. Ovo otprilike da postoje konceptualna razmimoilaženja, ali da nema raskola. Eto, ukratko, a ti poslušaj emisiju u reprizi ili sa YouTube-a. E, Mićo kaže, pozdrav, kapiram da ovo nisu azilanti, već građevinski radnici za Beograd na vodi. Isključivo to. Isključivo su građevinski radnici za Beograd na vodi. To je očigledno, mislim, ko to ne vidi. Mićo piše, Milanče, evo taze vesti o bajatoj temi sa N1 BCC, šta je to? Nije nezavisno birao sudije, a VSS nije nezavisno birao sudije, utvrdio Ustavni sud. Pa koliko godina im treba za ovu odluku, onda će na ocenu ustavnosti Briselskog sporazuma čekati do nikada. Do smrti, a možda i posle toga. Neki ustavni sudija će onako iz i večnih lovišta da donese odluku. Aha, Žiko, jesam bio u pravu? Pa da, bome. Sve znaš. E, Milanče, emisija od sinoć, ovde, kaže, moj drug rade iz Švedske, ona emisija od sinoć, ako neko hoće link, prilika je da sad, kaže, eno Julina, kaže Ljilja. E, sad si mnogo pomogla, a de? Eno ga, kao, na ulici, de? Dobro. E, ono o čemu sam danas zapravo hteo da pričam su dve stvari. Prva stvar je ovo što se desilo sa Lotom. Neko će reći da je to nevažna stvar. Ja lično, kažem, nikad nisam igrao loto i sinoć to pričao, pa ne osjećam kao neki lični gubitak. Međutim, ova priča oko loto je paradigma za sve ono što se dešava u Srbiji. Paradigma za sve ono što se dešava u Srbiji. Jedna potpuno izopačena stvarnost u kojoj svako gleda da se napuni, da smulja i da sve to uvije u neke velike principe, u put u Evropsku uniju. Šta se sakrilo ispod puta za Evropsku uniju? To je neverovatno. Znači, sva naša opačina se sakrila ispod tog puta. Kažem naša. Jer nisu političari jedini u celoj igri, nego i mi kao narod tu igramo svoju igru. Bilo kao pojedinci, bilo politički organizovani, bilo ovako, bilo onako, svi mi neku svoju kalkulaciju imamo. I svi zajedno pod tepih guramo svu prljaštinu. I ovo je vrlo interesantna stvar, ovo što se desilo sa Lotom. Godinama ja slušam ljude koji su neki ljude, moje prijatelje, koji su ozbiljni kockari, ne u lotovu, nego u karte i te stvari igraju, koji mi kažu kradu sigurno, kažu nema šanse da ne drpaju. Međutim, ja kao, ma ne, bilo bi suviše očigledno i tako. Ja sam mislio da je to nemoguće, međutim, u poslednjih par godina osjećam da je moguće. Osjećam da je moguće. I sad, vraćajući film unazad, o čemu se radi ovde u stvari? Prvi refleks vlasti će biti da nekako, koliko god je to moguće, preseku vezu. Drugim rečima, priča ne sme da izađe iz lutrije. To je prvi refleks. Ko će plati ceh? Verovatno će biti tu par ljudi koji će biti optuženi da su nešto muljali ili ne znam ja šta. Važno je se preseče veza. Između, jer valjda je svima jasno, da, ta lutrija nije mogla da mulja bez signala od ozgo. Koliko je taj signal od ozgo, to ne znam. Po tome kako će se preseći, ćemo znati dokle visoko vodi. Dakle, zašto kažemo? Ona Ujdurma nije mogla da se izvede bez učešća, dakle, moglo je bez voditelja. Ona žena je bila rastrojena kad je videla šta se dešava, ona nije u igri, to je očigledno. Ali nije moglo se izvede bez komisije, broj jedan, bez saradnje tehničke te neke ekipe koje je tu, to je najmanje 4-5 ljudi. Pazite sad, ako se te pare nekako izvlače iz lutrije, mora postoji čitava ekipa računovođa, ljudi koji znaju da kako će taj kajmak da skinu. Nije to tako ni jednostavno, velike su to pare. Drugim rečima, ekipa nije ispod 10-15 ljudi. Zar stvarno neko misli da je ta ekipa radila na svoju ruku? Tu sedi, dakle, u komisiji sedi čovjek iz Ministarstva financija. To nije banalna priča. On je stalni član komisije. Prema tome, to ima obrise, po mom mišljenju, opet se ograđujem, ne kažem da je tako, nego da ja tako mislim, ima obrise organizacije. Ozbiljne organizacije. E sad, za pretpostaviti je dokle to može visoko da ide. Veliko je pitanje da li bi se neko iz Ministarstva financija ili 15 Srba učutalo da na čelu bude, eto, recimo, direktor Lutrije. Ja ne verujem u to.
Čak mislim da je moguće da direktor Lutrije ne veze s tim. Teoretski moguće. Ali ekipa koja je koordinirana, koja to stalno radi, oni bi... Ne mogu to da rade bez koordinatora. Neko je učestvovao u tome. Priča nije na nivou Lutrije, priča je iznad tog nivoa. Vidjet ćemo. Po mojom mišljenju, onaj ko najviše bude galamio na to, taj igrač koga tražim. Tako ja mislim, možda se i varam. Druga priča je, tiče se Dodika, koja je meni vrlo interesantna jedna priča, jer prvi put sam osjetio u tonu, u načinu na koji se Dodik obraća srpskoj vlasti, da tu ljubavi više nema. Drugim rečima, prvi put je odgovorio Vučiću na nešto. Dodik godinama izbegava bilo kakvu konfrontaciju sa srpskim političarima. I pametno radi. Morao je da bude on dobar i sa Tadićem, da se ljubi usta, pa kad je Tadić otišao, Dodik ga zaboravio. Pa je dobar bio sa ovima, bit će dobar i sa nekim sledećim, nije važno. Poenta cele priče u tome da se prvi put okrenuo nekom, ono što kaže, i u jednoj uljudnoj formi rekao, u redu otprilike, parafraziram, ako je Vučić, ako mu se ne sviđa naš referendum, neka on sa svojim prijateljima iz inostranstva reši ova četiri pitanja koja mi tražimo da ne idemo na referendum. I time je uradio ono što Vučić najviše mrzi, a to je da od njega neko traži dela, a ne reči. Time se ozbiljno zamerio Vučiću. Možda pustiš sad. Direktor Lutrije je podneo ostavku jutros iz moralnih razloga. Ja ti kažem, Lilijana, da mislim da on možda nije u igri. Postoji mogućnost da on nije u igri. Vlada kaže, Loto ti je porez na budale sa dobrovoljnim odzivom poreskih obveznika. Ma dobro, ja ga nikad nisam igrao. Maja kaže, direktor DLS Aleksandar Vulović podneo ostavku iz moralnih razloga kako saznaje BDVS2, radnici DLS su bili na poligrafskom ispitivanju. Kao da mi ne znamo kako izgleda to ispitivanje. Zezaju se na Newsnetu, kaže, saslušana je kuglica broj 21. Mislim, pusti fore. Kaže, sad treba igrati loto jer narednih nekoliko kola će neko dobiti lovu. Sad će na taj način pokušati da vrate poverenje naroda u loto, kaže Dejan. Dejane, jer misliš stvarno da im uplatiš pare? Pa šta misliš, kolika će biti uplata za sledeće kolo lotoa posle ovoga? Misliš da će stvarno biti milionska? Uplatit će samo onaj ko ima kvocijent ispod 100. I onaj, mislim, to tako ide. Dobar dan. Pomaže Bog. Bog ti pomogao. Gde si, Milan, jesi ubao sedmicu? Nisam čuo. Jesi ubao sedmicu, kaže. Za malo, ko je to? 21 taj, nešto ti je broj, ti je bio kritičan, jel da? Taj. baš oko Lotova, znaš. Jesi primetio ko se prvi javio posle svih, ko se prvi javio posle ovog skandala? Ne znam koga misliš. Vlada Đukanović. Pazi, kad tu uopšte nisam natrčao nigde da se Vlada javio. Kako javio se Vlada, kaže da je nemoguće da se namesti kao Loto. Znaš, kao on opravdava, on je kao bivši valjda direktor Lutrije Srbije, verovatno on u dilu s njima bio, razumeš, i sad on opravdava, kaže, nemoguće namesti Loto, znaš. Vlada Đukanović je, ako se ja ne varam, a mislim da se ne varam, bio predsjednik Skupštine Lutrije, a ne direktor Lutrije. Bio je nešto tamo. Da, predsjednik Skupštine, to je viša funkcija nego direktor. Da, i odmah on, kao nemoguće namestiti, šta ja znam, znaš. Pa ako je moguće odleteti na mesec, onda je verovatno da može i ovo da se... Perez beži od toga, znaš, sad. Pa, mislim, šta je nemoguće, daj čovječ. Strašno. To je, čak nije ni teško namestiti. Mislim, to su priče... Ja sam gledao kockice koje kako god baciš pada na šesticu, znači pusti tu foru. Pazi, moj Matorac igra to godinama, znaš. Igra taj loto, ja mu sad kažem, sad da možeš da skupite vas troje, četvoro, petoro, šest, desetoro, stotinu vas i da ih tužite što ste godinama bacali pare, razumeš? Da ih tužite, ne znam da li bi uspeli oni da, znaš, da li bi uspeli nekada tu odštetu da dobiju, razumeš? Ti igrači. Da. Sad je to pitanje, znaš. Sad, da li to može, ne znam, znaš, tako. Da. Ništa, Milane, to je to. Hvala ti, uzdravlje, prijatno. Uzdravlje. Evo, moja drugarica kaže, ta sam, kaže, koja će igrati loto. Ja ne znam šta ti kaže. Mislim, ajde. Visoka lova se zasniva na velikom broju kombinacija. Ako uplati, ne znam, 5000 ljudi u Srbiji, aj pogodimo da li će biti i trojke. Mislim, nemoj se lažemo.
Mićo kaže, ups, pa cvrc. Otvorim ja stranicu Bljica sa video YouTube gde je snimak izvlačenja iz 59. kola sa famoznim kuglicama, kad ono piše direktor Lutrije podneo neopoziv ostavku, a na videoklipu niđe ga. Da, sklonili su videoklip. To je indikacija da trag vodi visoko. Jer, da je na nivou Lutrije, što bi neko, prvo Lutrija ne može skine taj klip. Skinula je, navodno, na YouTube-u neka medijska grupa, nemam pojma, neko ko je zapravo nije uopšte aktivno legitimisan da to radi. Ali ajde, YouTube radi po refleksu. Skinuli su, zašto? Zašto skidanje toga? Šta je zapravo glavni dokaz za koji govorimo o tome? Glavni dokaz nije u tome što je dole upisana jedna kuglica, izašla druga kuglica. To onaj ko kucka po kompjuteru stvarno može pogreši. Otkuca 21, međutim, sa četiri kuglice se pojavljaju broj dobitnika sa pet brojeva. To je ključni dokaz, a ne permutacija kuglice. O tome se radi. Nastavlja Mićo, kaže, gotovo svi snimci nameštenog loto izvlačenja koji su objavljeni u domaćim medijima pobrisani su sa YouTube-a. Zašto? Cenzuru snimaka izvršila je ruska kompanija Quiz Music Group. Brže bolje su pobrisali gotovo sve. Kakve veze ima Quiz Music Group, ruska grupa sa našom Lutrijom? Sve je sumnjivo. Dobar dan. E, ćao mi, Nonče. Zdravo, Brte. Gde si, Brte, štima? Pa upravo je bio drugar iz Sremske Mitrovice, čini mi se, ako sam prepoznao glas. Neće mi zamediti ako nisam. Jeste se Vlada oglasio. Nisam pročito. On je bio predsjednik Skupštine Lutrije naše i čudio se u svoje vreme, s pravom, da li iskreno mislio, ali čuđenju je bilo mesta, jer je prosto neverovatno da Lutrija posluje sa gubitkom. Da, ali u Srbiji može i farmaceutska industrija sa gubitkom. Pa ne, ekonomski je neobjašnjivo, sad, znaš, mislim, objašnjivo je iz pozicije državnog tužioca, jel? Ali ovako, kad sabiraš dva i dva, kao što, ja stalno srećem ljude koji su ojadili neku kladionicu. A istovremeno poznajem 10 ljudi koji su na jedvite jade otvorili jednu, danas nijedan nema ispod pet. Nijedna propala nije. Pa mi nije jasno kako propadaju tako što otvaraju nove, znaš, ali... A kladionica čak nema oni za garantovanih 40% koje ima... Da, pa, mislim, a dobro, ti možeš, pazi, postoje ljudi, ja i znam ovde u lokalu ove, što piju ispred samoposluge, koji se igraju sa 200-300 dinara, igraju neke sigurice i dobiju 100-150, to se zove pivo, 2-3, šta ja znam. I u tom smislu on kao ojadio je. Međutim, oni veliki prskaju, a ovo je prosta stvar. S tim što je Vlada dao jedno egzotično objašnjenje. Da, rekao je da je to nemoguće namestiti, međutim, naša državna Lutrija koristi, meni to ne znači ništa, ali citiram ti njegove reči, program Nirvana, koji vrši obradu tih brojeva, kuglica i praktično radi sve, a ona lepojka samo čita, jel? Dakle, taj program je zastareo, već 10 godina je borba da se on povuče iz upotrebe, to je inače iz zagrebačka neka firma je vlasnik autorskih prava na taj program i kako je ona sad baš se našla pametna da to proda pre 10 godina ili 15 ili ne znam koliko našoj Lutriji, to je sad pitanje, a mi izvozimo bar 50.000 programera svake godine, jel? Malo naš, i tu je neka disproporcija, ali dobro. Recimo da to u ovom trenutku nije najbitnije. Međutim, sad ide, Vlada se borio kao lav. Jedino se ne sjeća da li je pobedio ili je slavno poginuo da to pređe u nadležnost VTI-a, Vojno-tehničkog instituta, kao jedne respektabilne domaće firme koja je operisana od krađe mučki, trpljenja uticaja, podleganja istom i tako dalje. To je njegovo objašnjenje bilo. E sad, ne zna se da li je to, ne do Bog, jer taj Vojno-tehnički institut, ja ne znam da li se on pitao nešto oko onih komisija vezano za pad helikoptera. Ako si pitao, nisam čuo da je dao neki... Pa zato kažem, znaš, nešto ne verujem... Pita se za Lutriju, a ne pita se za helikoptere vojne koji su pali. To je ovako neobično. Ali eto, uzmimo da je to rekao čovek koji, ne znam da li govori istinu, ali bi mogao i morao bi da zna. Jer je dojuče sedeo tamo. Da li još uvek, sad imaš neke kontroverze, naravno odmah je počelo, ne sedi više, ali dobija uredno apanažu. Što, recimo da ne verujem. Ili sedi i dobija apanažu koja mu pripada, a onda bi verovatno malo drugačije pričao, ili sada govori, eto, da sam ostao ja, ne bi bilo ovoga, nemam pojma, šta god da je. Znači, to je ono što je Vlada prokomentarisao. Znači, prosto je nemoguće, nego je sistemska greška. E sad, pojavljuje se jedan mali pravni problem. Ja još nisam čuo da je neko uhapsio program.
Znaš, to što je išao Mika Portir i Persa Kuvarica kafe na poligraf, ja sam bio ubeđen da bi oni prošli poligraf. Pozitivno po njih, mislim. Tako da mi to deluje kao arčenje benzina. I onog ispitivača na poligrafu i ostali koji rade taj posao. To mi je potpuno besmisleno. Programu ne možeš ništa. Ako je greška, to bi onda išlo pravno gledano pod pojam više sile. E sad, ako su testovi mogli da se iznose u brushalteru, možda je program unet u gaćama. Pa će to na to da se svede. Mislim, nije tačno, to lepo si rekao, nije da nije bitno. A to je da ozbiljna bitno. Priča, bre, to. To je, kako ti kažem, ova cela priča oko Lutrije se uklapa u opštu srpsku priču. Dakle, ovo se izvodi na tenderima, ovo se izvodi, uvek se izvodi neka šibica. To je normalno. I zar stvarno misliš da onaj ko je bacio pogled neko, mislim, ko je bacio po stranci, bilo ko bacio pogled na sve, preskočio Lutriju? Ma, pa, mislim, ima i ta teza se pojavila na mrežama. Da će da se sada umacka, eto vidi, kakvi smo nesposobni za to, da se spase Lutrija, a prvenstveno, u cilju svih poštenih, koje ja najviše volim, a to su građani Srbije, jel, moj narodić, da njemu omogućim da može da se igra po pravilima i da se ne dešavaju ovakve brljotine, ja ću to da prodam Hans Georg Dietrich Aschenbachu, na primjer. Da. Koji će znati to pošteno da radi, pošto mi to ne znamo, ona što se vrti još iz, ne znam, iz Kraljevine, ili pitaj Boga, verovatno su neke kocke postojale i dok smo pleme bili, mislim, ne ovako moderne, ali mi je interesantan sad i slučaj tog direktora koji je podnio ostavku iz moralnih razloga. Ja ne bih volio se čovjek ubije, da izvrši samoubistvo, naravno, ne on, nego niko. Ali lično mislim da bi on morao se penzioniše, ili da počne da živi od toga što će pravi cipele, na primjer. Jer ukoliko je nemoralan, odnosno moralni razlozi ga navode na jednu takvu odluku da kaže ja nisam ništa lično radio, dakle nema krivične odgovornosti neke direktne, ali ima moralne, onda si prijatelju nesposoban, nemoj sad da bi se prešao, to je za savjetnika ministra prosvete. Za to si moralan i sposoban, a za ovo nisi bio. Ili za pomoćnika ministra zdravlja, ili za ne znam nekog tamo u diplomatiji. Onda si, ako iz moralni neki razlozi te nagone na to, onda si se diskvalifikovao za bilo šta, osim za ono što možeš svojim rukama da uradiš. I onda nema moral, nemoral. Ti si napravio cipele, dao si reklamu, ja sam došao, kupio ili nisam. Nema prevare, cipela košta toliko i ćao đaci. Šta sad to znači? Pomerit će se odatle, aj sad kad bi neko bio zainteresovan pa da juri njegovo ime i prezime i da vidi šta je s tim čovjekom, recimo, ja ne mislim da njemu treba nešto se desi. I u pravu si ti da on verovatno je, kako ti kažem, premali igrač, on može da se ugrebe za neki stan, za tako nešto, neka putovanja. A možda Brej ne zna tehniku krađe, to ne mora da bude da je on umešan u to. Ma ja sam ubeđen da nije. Ali, komisija mora da... Ajde promo, je li komisija mora bude umešana? Mora. Bez nje ne može, oni su sve vreme to gledali i aminovali. Tako je. Videli su isto. Voditeljka ne mora da bude umešana. Tehnički deo ekipe mora. Tako je. Neko mora te pare. Ajde sad da pogodim još nešto. Ajde. Ko će osim tebe to da pita? I gde? Pa, mislim, nije bitno, pitaće prvi sljedeći koji se javi, ovde. Ali kad kažem ko će osim tebe, mislim na one od čijih pitanja zavise odluke o tom pitanju spornom, jel? Da. Lično, mislim, sad me sve više dovodiš u poziciju da sve više verujem u onu prognozu o pređeno pola puta ili 70% puta ove vlasti. Iz prostog razloga što? Ovakve baronije, laži, krađe i ostalo, imaju po meni neke tri faze. Prva faza je kad te slažem, pa se onda još uvek te cenim i poštujem, ili mi trebaš, ili kombinacija svega toga, vadim se na svjetsku krizu. Ili neku lokalnu političku koja može se proširiti kao što je ukrajinska, ili svjetska ekonomska, recimo globalna, totalno. To je prva faza. Druga faza je kontrapitanje. Ti kažeš zašto je poskupela struja, ja kao građanin, a ti kao vlast mi kažeš sram te bilo, a braća na Kosovu i Metohiji, kako je njima? To ta fora uvijek ide, da. To je druga, znaš, jer onda me još uvijek donekle poštuješ, ali veruješ da sam glup i da ću da se upecam na to što ćeš meni da mazneš 1000-2000 više mesečno, da će deo toga otići braći koje će biti lakše. Pa ću da progunem, što kažu i to. E treća ona, kad te ja bilo šta pitam, a to je ova, zove se Sikter bre. Znači tu više me ne zarezuješ ni 2%. Ne vredim ti ni koliko novine od pre 20 dana. E to je ovo, znači kradem, gledaj i šta mi možeš. To. Ne možeš mi ništa, možeš da kukaš, da kevćeš negde, da se buniš. Ja ću ti dati jedno
objašnjenje u Informeru, Kurir će da kaže nije tačno, nego je ovaj platio ovoga, a ovaj, sad smo u toj varijanti koju nam je izvanredno opisala ona devojka, to bi trebalo da bude neki light motiv nečega, ona što nas je nazvala kmetovima i tako te epitete nam dala. Čast sa razlogom nam je dala. Znači, to je sad ta faza, posle te faze, što je ona faza kad su Rimljani počeli da žene majke, vade svoju decu sestrama iz stomaka i slično. Otprilike, toliko bezočno, što bi rekao Dučić za braću bivšu, da nije poenta u tome što su kadri svašta da urade, nego što se ničega ne stide. Znači, to je poenta. Znači, čini mi se da je došli smo do dna. Krilo se, pa drži, pa ne daj, pa kontroverzna saopštenja, pa napriću komisiju, pa hoću, pa neću. Međutim, ovo ispalo je, eto, da li je to dobro, da li je to loše, ali ispalo je tako da se videlo ko na dlanu. I sad, prosto, znaš, nemoguće ti neko opali šamar i da ti kaže da nije, a tebi zvoni uvo još uvek. Da ne, jednostavno, fizički se ovo, kako ti kažem, videlo i osetilo. Evo ga, Juli, na televiziji, tu ga je gledala tvoja zemljakinja. A što se Dodika tiče, pa tako je, lepo si to rekao. On, za razliku od ovih naših koji se personalno vezuju, on gleda na Srbiju. Bez mnogo filozofiranja da li na njenom čelu trenutno se nalazi ili na čelu ove vlade ili države kao predsjednik, ovaj ili onaj, pa mu je lično simpatičan. Moguće je da ima i neki ličan odnos, da mu neko kao čovek više leži, ali na kraju krajeva oni se vide jednom u šta ja znam koliko meseci, pa tu bi istrpeo koga god hoćeš u tom protokolarnom delu. Nisu oni drugari koji provode 20 sati dnevno zajedno ili 5. Ali jednostavno čovjek radi pravu stvar za one koje on predstavlja i sa kojima živi i čiju sudbinu deli u toj meri u kojoj deli. I to je to, isto uopšte ga ne zanima. Jeste uvalio ovome ne vruć krompir, nego pun pleh. Znači, ako ti se ne sviđa, idi kod svojih zapadnih drugara, neka mi oni reše rebus i mi smo mirni. Nije nama cilj, sad pravimo referendum, pa komisije, pa... Da, ali kad mi kažeš nije pametno da idem na referendum, onda izvoli pa mi ti reši problem kad se tako... Tako je, reši mi problem, ja ću ti se zahvalim. Ali to je najviše što Vučića može pogoditi, jer ovaj od njega traži dela. Tako je. Uradi nešto, a ne obećaj nešto. Pa ne, to je najveća uvreda za svaku našu. To je, brate, nije ti pametno, pa znam. Mislim, ja iz nekog, nije očaj u pitanju, ali iz neke muke velike ja hoću da radim to što hoću da radim. Da, da. Znači, nije to sad Dodik sedi i štrika, ne znam, vunene čarapice sebi, jel ide zima, pa aj malo referendum, nego očigledno je, objasnio da se ne vraćamo sada na teme koje su njemu na dnevnom redu, dakle to su životna pitanja. I na ono što se iza brda valja, hoće čovjek da udari temelj države, i bravo majstore, i treba. I pričali smo o tome, da se sad ne vraćamo na to. E, a sad ti bičeš odavde, nije ti, prvo si ga zvao da mu kažeš, nemoj, znaš, nije to, i dobio sam signale, ne znam, ove one. Međutim, dobro, čovjek je uredno došao, saslušao šta imaš da mu kažeš i rekao razmisliću i razmislio i rekao ja i dalje hoću. Pa nije ti pametno, pa dobro, završi mi ti posao i nema problema, poberi svu slavu ovog sveta. Ja ću prvi da dam intervju za sve novine da kažem gospodin Vučić, predsjednik vlade Srbije, zalegao je za ovu našu stvar i isposlovao nama u Republici Srpskoj da sad imamo svoje pravosuđe i sve što smo tražili. I da ne mogu da nas maltretiraju, da zakon važi od petka do petka ili kako već, jel? Znači, da. Prosta stvar, to samo potvrđuje da je možda u ovom trenutku, među Srbima svakako, ali i inače na prostorima ove bivše SFRJ, da je on najrealniji političar. Još nisam primetio da se negde zaleteo i njega toliko ga ruše i buše, jeste on sada, i to si lepo primetio, njegova politička snaga jeste donekle opala. On je tesno sad prošao poslednji put, bilo je povuci potegni, za koliko hiljada glasova, za par hiljada. Posebno nešto, ali dobro, to ti je to sad, dao go u zaustavnom vremenu i dalje se računa, još uvek je pobedio, jel? Pobedio, ali mora nešto preduzme ako neće sledeći put izgubi za 2000. I on je vrlo realističan. Da li on veruje u to što radi? Da li se on usput privatno koristi nečim? Uopšte ne želim o tome da razmišljam, to u ovom trenutku to nije tema. Neko on završi ovaj posao ovako kako je počeo i posle toga, brate, mili, nek se raspreda. To će ti biti kao sa Milošem Obrenovićem. Jeste napravio državu, ali bio neveran ženi. Majke ti. Najstrašnija stvar. Ili ne znam, znaš, volao da opegla onoga koji mu se protivi. Ili bio lično nepismen. Pazi se, zavisi sramotu, znaš, tako. Ali napravio državu, znaš, i to potire sve. E, ovaj ako uspe u ovome, sve dalje mlačenje prazne slame, mislim. Tako da, ne verujem da će onda popusti.
ukoliko bi popustio Dodik, ne bi sigurno popustio ni pred Vučićem, ni pred onima koji stoje iza Vučića, to bi morao bude neki savet prijateljski, ali zaista prijateljski, i da iza tog saveta stoji vrlo čvrsta garancija da će se dobiti nešto što bi moglo biti ekvivalent ovome što je očekivan ishod referenduma. Da, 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 da. Meni deluje da se on kreće u okviru toga šta on mašta kad legne a spava ili kad je u kafani ili šta ja znam gde, to je druga stvar, ali ono što se vidi, što ostaje iza njega kao političara, kao svakodnevni trag, i na kraju biće i nešto o čemu će se pričati kad jednog dana prestane da bude političar i vlast, to će biti to i on će imati čime da se podiči i teško da će neko moći da mu prebacuje bilo šta, mislim, tako da okej, sasvim to što on radi, nije uopšte ni u redu ovo što radi Vučić u ime vlade Srbija, što će reći u ime Republike Srbije, hteli mi ili ne, ali eto, hvala Bogu, ovaj se odupire uspešno i u svakom slučaju u toj varijanti iz milion razloga koje nema potrebe da objašnjavam, navijam za Dodika. Važi, drug moj, čujemo se. Hvala, inače, da ti kažem za juče. Da? Super, super. Drago mi je da je. Super, glupo mi je ti kažem klasika, ali klasika je u onom smislu da je odlično kao i uvek, znaš, i Deki je zaista čovjek koji retku osobinu ima, to je da vrlo pametne stvari za koje stoje godine i godine učenja, proučavanja, prikupljanja podataka, ume da prenese na način da ne bude onako profesorski dosadan, nego jeste, da to jeste, bude... Jeste, sa mnogo nekih digresija, evo, baš super. Je. Jeste, da bude pitko, ali pravo ti kaže, eto što ti je srpska duša prokleta, naročito mi je, to sam se smio pola sata, kad smo vratili Bugarima ručak. Da, to je bila kulminacija. Ajde, pozdravljam te, živio. Hvala ti, druže, prijatno. Bila dobra emisija, zamalo da me slušaju i tonski snimatelji sinoć. Evo, reakcije građana Aleksandra. Slušaj reakcije građana ovo što se desilo sa Lutrijom. Neki Branko Popović, drvoseča starog hrasta, kaže, po zakonu verovatnoće postoji mogućnost da direktor državne Lutrije nije podneo ostavku zbog ove afere. Onda je Elisaveta Radović, model za krst kod Kraljeva, kaže, neću više nikad igrati loto sve dok Aleksandar Vučić lično ne bude izvlačio brojeve. Veruje se čovjek. I kaže neki Milan Kosorić, sudski tumač za starogrčki jezik, sad sam čuo da ipak nije podneo ostavku, nego da je grafičar greškom pustio tu vest. Sve greška za greškom, ono, to tako ide. Naravno, to je sa Newsneta zezanje, ali poenta cele priče jeste ta. Čim su oni to skinuli sa YouTube-a, neko dobro ima prste u pekmezu. Kaže Saša, Milane, smišljeno su napravili aferu da unište loto i tako uništenog da ga neko kupi za džabaka. Dobro, i kupi ga, i ko će da plaća posle loto? Nije to u pitanju, Saša. Oni, pre svega, mogu da ga prodaju za dž kad hoće. Sve u Srbiji mogu prodaju za dž. I samo će sutra u novinama, sad da su dali loto nekom džabe, sutra bi u novinama usledilo mudra državnička politika. Ne, uopšte, nemojte se zavaravati da im treba afera da bi nešto prodali. Oni se prema Srbiji ponašaju kao prema plenu. Nikom nisu obavezni da objašnjavaju zašto nešto rade. I prodali bi oni loto i super, za dolar, kao u gubicima smo, ajde kao za dolar, nije važno. Ovo je neko, po mom mišljenju, nemam ja dokaze za to i ne tvrdim da je tako, nego kažem da je to moje mišljenje, da su oni masno odatle vadili i ne jedan put i ne kratko. Od 2005. godine nije objavljeno ime ni jednog čovjeka koji je dobio sedmicu. Objavi se grad odakle, ali ne ko je dobio. Šta vam onda ostaje mislite? Kevin i Mile, ta je, ne znam, iz Renjanina. Imate reč voditelja da je ta iz Renjanina. Šta to znači? Naravno, dalo bi se nešto drugo ispratiti. To bi moglo da se vidi. Zna se tačno koji je procenat poreza koji mora platiti taj ko je dobio dobitak, pa bi moglo da se vidi ko je u tim danima jeli uplatio tačno određenu sumu u dinar, kad bi se prebutalo. Stojan Janković kaže, Rusija je podržala Dodika, to je Vučiću još jedna otežavajuća okolnost u njegovom slamanju. Pa znaš šta, otežavajuća okolnost, ali Vučić nema gde. On je uzeo paket obaveza i on više nije, ne može da birka, da će on sad, nego mora to da uradi zdravo. Kaže Maja, ajde da uzmemo obzir da je slučajnost u pitanju i u tom slučaju nam se prikazuje da živimo u vremenu kad sve što je skriveno bit će otkriveno. U svakom slučaju, evo vam snimka, imao posla sa likovima koji misle da postoji samo YouTube. Za većinu Srba postoji YouTube. Zapravo, postoji download, najjednostavniji, ja sam to downloadao kod sebe. Jer sam slutio da će nestati. A zašto bi nestalo? Kad su svi nevini, zašto nestaje sa YouTube-a?
Znači, prsti su dobro u pekmezu i taj ko je naredio skidanje sa YouTube-a nije onaj iz komisije, nije onaj ko je vrteo kuglice tamo i šta znam, se lažemo bre, to je sa mnogo višeg nivoa došlo. Srđan kaže, Milane, meni ovo liči na najavu privatizacije Državne lutrije Srbije. Ovo je Srđan najgori način da ih privatizuju. Najgori način, jer kupac, da li bi ti kupio da si stranac, recimo, ili da si neko drugi, domaći investitor, da li bi kupio sada jednu ustanu u kojoj niko ne veruje? To je kao kad bi sad kupio kladionicu koja je nešto falš radila. Nema šanse. Oni ako su nameštali, nameštali su godinama, nastavlja dalje Srđan, ovo što se desilo, prekjuče, ko da su radili amateri. Hoću da kažem, mislim da je bilo nameštaljke, ali nameštaljke tako da svi vide. Ovako će pasti poverenje u državnu lutriju i onda će priča o privatizaciji o kojoj se već pričalo ranije biti daleko prihvatljivija. U smislu, eto, mi krademo, najbolje da to damo strancima, kontrolišu, oni kradu bolje. Dodajem ja. Radoslav šalje, kaže, ovde nije izbrisano pozdrav. Ma znam, nisu, oni su se YouTube-a skinuli. Ali sad ti da staviš pištolj od 10 ljudi na čelo da im staviš, 9 bi reklo da postoji samo YouTube na čelo da im staviš. Znači, ljudi ne znaju. Mile kaže, sad će taj što im je obstruirao krađu dobiti otkaz, treba tog čovjeka koji je radio na markiru obelodaniti i zaštititi, u tom grmu leži zec. Pre svega mora se obezbedi da organizator cele priče bude sakriven. Ko će plati ceh? Nemam pojma. Nemam pojma ko će plati ceh. Da sam na njihovom mestu, ja bi ovako rezonovao. Biće saslušavani, ići će na poligraf, sve to na Kevin i Mile, on Informer, Kurir i to. I onda, 3-4 dana, pa onda prelazak na drugu stranu, pa na treću stranu, pa na 23. I onda će se šestomesečno, još traje istraga, utvrđuje se nova saznanja, stara saznanja. Onda prođe godinu dana i svi zaborave šta je bilo. To je uobičajeno rutinski postupak. Ili da nađu nekog žrtvenog jarca, ali taj žrtveni jarac mora traži nešto mu se da za to što je žrtveni jarac. Slavica kaže, Milane, imamo kratko pamćenje, zar smo zaboravili aferu sa onim automobilima na JA. Šta je to na JA? Ne znam. Javnom servisu. Aha, lažu i kradu na sve strane, otimaju, a Đukanović je bio u upravnom odboru Lutrije i zna, on zna kako se muva i krade od mesne zajednice pa nagore. Ne znam šta vlada zna u cijeloj toj stvari. Ne znam, ali ja ga nikada, evo, verujte mi, bez obzira na sve, nisam ga čitao kao čovjeka koji je otišao tako daleko. Evo ga, Drago. Drago, Đesa, Đesba, šta ima? Šta radiš, gde si? Samo da vam kažem problema u ovom demokratskom pod navodnicima svijetu. Kad neko dobije ovaj pare na lutriji, ako se reče sve preko 10.000 dolara mora da se slikaš i javno da se to objavi. Znači, pa hvala Bogu. Ime, nego slika. Hvala Bogu, tako je, to spada u red neki elementarni. Kako ćemo mi znati? Ne, bilo je, kažem, ljudi dobiju, recimo, 20.000, šta ja znam, pa neći da slika. Ne, moraš da slikaš. Ili nemoj da dižeš pare, na da. Na internet stranici. Jer ako nemaš pare da uzmiješ, onda nema slikanja. Jasno. Ma dobro, pa ne, moram da malo zezamo. Na šta je stri u Beograd, evo danas gledam, kaže, prva knjiga napisana 1560. godine. U Beogradu. A u Goraždu, mom malom, 1515. Pa vidi da smo ispred vas vazda bili. Kako da ne? Srbi u Beogradu 1560 i neke nisu štampali knjige, kako ti kažem. Nisu ni bili u Beogradu. Danas bilo kao bočica neka prve štampane knjige dobro. A to kod nas Goraž bilo u crkvi da je u Kopačima, bilo 50 godina ranije. A zato je kod nas prvu knjigu pročitali smo 1600, a vi tek 1935. E sad to kad ste pročitali, ne znam, ali kad ste štampali. Pa da, jesi dobro bre, šta ima? Ma evo, nisi dobro. Evo, čujem različite priče iz Kanade, znaš, slušam različite priče od različitih Srba iz Kanade, kao da ne živite jedni s drugima, to je interesantna stvar. Kao da ne živite jedni s drugima, potpuno kao da iz pet različitih zemalja stižu priče. Što dobro to, je, teško je, znaš, ono, nevjerovatno slušam priče. Jedan viče, teško je, ne valja nikako, drugi viče, odlično je. To valjda zavisi kako se ko snašao tamo. Pa normalna stvar, pa slušaj, neko iz zatvoru prođe dobro, šta ti je? Kažemo, bilo dobro, a nije svima isto, razumiješ, sve zavisi ko šta radi, gdje radi.
Na, sve to milion sudbina ljudski, razumiješ, nije to majstvo, neko ovako, neko onako. Aj kad si već tu, šta bi sa Vladikom? Šta bi sa Vladikom, je li još tu? Naš Vladika ti je onaj sad hold, kako se rekao na srpskom. Ne znam, tu je valjda još nema pojma. Smijenjeni uglavnom, i po starom srpskom običaju, no, podijelili smo se, onaj, navijamo jedni za jedne, drugi za druge, a osnovu za jednu drugu stranu niko ne zna, niti ima. Uglavnom, mlačenje prazne slame, moljone. Bruka. Samo jedino šteta za ove, znaš, organizatore tih skupova godišnji, znaš, što ima ono ljeti, kad se sakupljaju naši. Sve to onaj, sad umanjilo za dobri 80% sigurno. Ljudi manje odlaze na te događaje i to. Tako da će na kraju krajeva biti pomalo u gubitku. Ali, stara srpska priča, ništa novo. Što sam pričao sa nekim starim ovim popovima našim, između ostalih, Vojislav Bilbija koji je tamo pomaže našim opagu. Ne, zahvala. Što on kaže, najbolji rekao, vrijeme će pokazati šta je pravo, šta je istina. Drago, moramo se rastavimo, jer čujem te u sinkopama. Nije bio neka sila, zapravo nije bio neki čovjek. Šta me čuješ? Čujem te onako u sinkopama, ne čujem te uopšte tečno. Biće si u podrumu ili negde da čujem svaku drugu reč. Nisam, ali nešto s telefonom, vjerovatno ne valja. Ništa, ajde, nešto. Pređi na komp. Ne ćemo dobro, pa drugi put. Pređi na komp. Ne vredi. Samo se slabo čuje. Darko, nije sve obrisano, šaljimo link. Da. Nikola kaže... Samo trenutak. Poštovani Milane, evo moje lično mišljenje kao programera. Apropo loto fijaska je, kao što uvijek pričam svim svojim komšijama i prijateljima, da je to jedna ogromna prevara. Elem, prva sumnjiva stvar je što se uplate prekidaju sat vremena pre izvlačenja. A za tih sat vremena, po mom stručnom mišljenju iz baze podataka svih uplata, odvaja se ona kombinacija koja odgovara glavonjama iz lutrije. Takav program može da napiše i neko ko ima površno znanje iz programiranja, ali malo veće znanje iz matematike. Moram da se osvrnem i na onaj slučaj sa famoznim automobilima. Ako se sećate, mnogi ljudi su se javljali za 200-300 evra kao navodni dobitnici automobila, Fiat Punto, ako se sećam. I tu je pokrovitelj bila Državna lutrija Srbije. Inače, zapitajte se samo kako je moguće da nakon izvlačenja loptice gotovo instant izlazi broj dobitnika i koliko keša dobija trojka, četvorka, petica. Eto reč dve od programera, izvinite za dužu poruku, sve najbolje, pozdrav. Hvala ti, uvek volim da čujem mišljenje čovjeka koji bolje od mene zna tu neku tematiku. Dejane, dobar dan. E, dobar dan, Milane, pozdrav te. Zdravo, brte. Šta radiš? Ne znam da li ovo sad termin za ove nove, ja nisam baš nov. Nema veze, nije još počeo termin za nove, to je od 6 sati, ali pričamo, dobro je da tebe pitam i da si ti na leto. Jesi gledao onu bruku sa lotom? Pa ja mislim da je to, Milane, davno ispričana priča, ja mislim da sam ja dok si ti još bio na nekom drugom mediju se jednom uključio, pošto sam imao neke prijatelje tu zaposlene, da je to prevara, to je zatkriveno davno, a da bi se dokazalo da je prevara, dovoljno je pitati vladu Republike Srbije ili ovu ili onu pre, gde je platili koliko tu mašinu koja treba u brzini milionite sekunde da apsorbuje sve uplate, shvataš, da sve, da izvuče jedinu koje nije bilo. I druga stvar je, a ta mašina plaća preko 5 miliona eura, čisto da znaš. Zašto? Mogla je jedna naša obučena u narodnu nošnju, tako da gurne ruku neki džak i da izlače, tako, primjer radi. Kuglice koje su sve jednake i tako dalje. Znači, zašto mašina od 5 miliona? Koja, znači, apsorbuje sve uplate u takvim brzinom najsavremenije tehnologije i tih modifikatora koji to mogu učiniti i zatim izvući onaj brojeve koji nisu uplaćeni, shvataš? I onda imaš to peto kolo, sedmo kolo. I druga stvar da je to prevara je, prvu uplatu, ne znam da li to znaš, prvu pokretanje priče ti je šangarepa koju nudi vlada Republike Srbije, zapravo ministarstvo financija, već ko stoji za toga, 300 miliona, jel shvataš, 300 miliona je nagrada. Kako ti možeš da kažeš 300 miliona nagrada, a ne znaš koliko je još njih uplatilo? Shvataš? To je samo po sebi sumnjivo skroz. Pa kako nije? Prva, znači, Milane, ja i ti i niko od nas nije uplatio i sada je izvlačenje, recimo, u ponedelje. A ja u nedelju, pre ponedeljka, kažem 300 miliona je nagrada. Shvataš? Da. Znači, ulog na taj 100 vlade je 300 miliona. Shvataš?
da bi zašto privukla mnogobrojne koji će da popunjavaju te etikete. A mašina se skupo plaća da bi ista brzinom munje apsorbovala sve uplate i našla dobitnu kombinaciju koje niko nije uplatio i po običaju ta se izlači u tom danu. Svatate? E sad, znaš što je mene, to mi je jasno, lakše mogu da razumem tu programersku sferu, ali ovu mehaničku, kako naređaju loptice da izlaze odgovarajuće iz onog bubnja, to mi je veća misterija. Možda je jednostavnije, ali ja ne znam koja je fora. A evo, vidi Milane, prvo, to nisu ni obične loptice. Tu su takvi senzori, ta mašina nije obična. Dakle, nije to 5 miliona samo mašina koja apsorbuje listiće. Tak sve ukupno je to ta jedna priča koja zatvara sve. Ne znam da li si video ili imao priliku, pošto sam ja imao, moji prijatelji su imali one poker aparate, pa sve nisam, te stvari. Ne znam dakle, ništa o tome. Tu se tačno, Milane, našteluje programerski koliko on treba da daje, koliko treba da uzima. Svataš? I onda su gazde bile poklepne, pa našteluju da on daje tek nekih 5%, a 90%, jer moraju nešto i da daju s vremena vreme. Da bi legenda živela. A naravno, kako kaže moj jedan prijatelj što je držao kladionice, moj je preko 120 u Srbiji, živi u Švajcarskoj sada, otišao je, puko je ovde posle IPK-a kad to uzela politika pod svoje i tako dalje, i kaže, ne znam, dozvoljavao je opklade 10.000 eura i po utakmici, recimo koja je bila nemala osigurica. I ja kažem, zašto to činiš? Kaže, moj sinko, kaže, on će to dati, doneće sve što još ima od kuće i pozabit će se i kod komšija i uzeće kredit i sve će on to kod mene, kaže, ostaviti. Svataš? Dakle, to je jedna, samo po sebi, Milane, sve što nije u zdravom razumu je podvala, prevara, manipulacija, špekulacija i tako dalje. Sve što se... Ajde sad, tvoja analiza, ti si za te stvari mnogo promućurniji od mene, tvoja analiza, ko je krug ljudi, minimalni krug ljudi koji mora bude umešan u to? Voditeljka ne mora, je li tako? Vidi, možda si i mnogi od nas, evo koji smo gledali filmove, imali prilike baš na to asocira, kada čovek poraduje se i kaže, ja sam sad tu novi predsednik, izabrali me na direktnim izborima ili šta ja znam, pa kako ulazi onaj hodnik, onoga odmah jedan sa šamarčinom zrekne, shvataš? Pa drugi, pa treći, dobrodošao u kolo, shvataš? Da. Tako je i Narodnoj banci Srbije, znaš, tako je i Jorgovanka potrčala i obećala i primarnu emisiju, jer i moj tekst jedan je bio, ako se sećaš, sve je isto, samo primarnom emisijom nismo dužni. I jedno i drugo nisu naše pare, jedno i drugo postiče inflaciju, i jedno i drugo, samo što primarnu emisiju nismo dužni, shvataš? Da. Dakle, isto je to kad se upadne u tako nešto što je umreženo već godinama, tu se tačno zna zatvoren krug ljudi i tako dalje, znaš čim se kasnije to. Ja mislim da tu ima prstiju unutrašnjih jakih, stabilnih još od UDBA struktura koji to sve drže pod komandom. Ja sam u to ubeđen, shvataš? Ubeđen. Da, ima logike. Dakle, prime jednog, on tu lepo se provede, napari se, uzme love, ćuti, bude vezan, trpi, odnosno uživa, trpi, plaće mu je i kad izlazi mora večno da ćuti, vjerojatno postoje načini, mehanizmi kako to ide i tako dalje. Pa to sigurno, jok da ga puste da priča, nema toga ništa. Deki, da li mora to da zna, dakle definitivno to nije krug ljudi dvojica, trojica, da, to mora da zna, definitivno komisija mora da učestvuje u tome. Tako je. Mora da učestvuje tehnička ekipa. Tako je. I ono što je treće, što ja pretpostavljam, to što ti znaš mnogo bolje, neko mora te pare da smulja negde, mora nešto s tim parama se uradi, mora postoji ekipa koja diže lovu, mulja jer... Vidi, tačno se da, ja to pod pretpostavkom ovih naših sistema, banana u svim ovim zemljama i okruženju, inače, tačno se zna procenat koji gde ide i o tom procentu se pregovara tipa u nekoj vili na nekoj večeri u tom užem krugu tih ljudi koji o tome odlučuju. I uvek onaj, ko sve zna? Sve zna čovek koji upravlja kompletnim bezbednosnim strukturama u ovoj Srbiji. Sve. Znači, on je najodgovornija ličnost za sve što se deša u ovoj zemlji, to i sam znaš. To je ta priča. Imali smo, seća se, sukob Đinđića i Koštunice upravo u tom otimanju ko će koliko struktura sebi da privoli, ko će vojne, ko će civilne strukture, ko će, sećaš se da je tu bilo i to je slomljeno za vreme Tadića i to je sada nova vlast bukvalno sve preuzela. Znaš, teo sam da podelim jednu stvar. Napisao sam jedan, nije brutalan naslov, ali fin. Nad Srbijom se vrši socijalni genocid. Da. Mislim da je krajnje vreme da se
pređe na konkretne reči onakve kakve jesu. Svataš? Jer ljudi su, dakle, svesni u ovoj Srbiji da put koji mi svi i oni, zapravo svi gazimo, vodi u provaliju. To je put koji se putem kontrolisanih medija kod nas ovde stalno govori za isti da je nema alternativu. To je laž, licemerje. To je i tako dalje. Jedan jako dobar, solidan tekst koji objašnjava te neke stvari baš u čelo, da bi i Bakaruža razumela i tako dalje, šta nam se nudi, kakav nam je politički sistem, kojeg smo i mi delimično i tako dalje, zašto nam je onemogućeno pravno samoorganizovanje. Naravno da svako od nas i čak ovde što sluša može to promeniti. Mislim da je vreme za prestanak gledanja u tuđa dvorišta poput Grčke i tako dalje, i da se okrenemo sebi i da pokušamo da budimo ovu svest kakva i jeste. Dakle, a ne onako kako nam žele da prikažu i kako nam se preko medija prikazuje. Dakle, tekst je pod naslovom ko hoće da pročita može na moj Facebook, nad Srbijom se vrši socijalni genocid. Ukratko, šta za neto plata 23 do 38 hiljada dinara je u Srbiji? Ovo što oni kalkulišu su bruto plate, znamo šta je bruto, da, gde se uzima i porezi i socijalna i tako dalje, da li će se dočekati ta penzija ili neće, ali ću samo evo za kraj pročitati pitanja koje sam postavio za kraj tog teksta koja, eto, ko ne bude imao prilike ili neće čitati. Kaže, na kraju pitanja za sve, gde je tu kraj? Da li je u totalnom ropstvu i prepuštanju građana na milost i nemilost stranoj upravi do istrebljenja, ili je u bekstvu građana i Srbije u nepoznatom pravcu? Gde je tu kraj? Može li se ovim tempom razvoja i stopom rasta brutodušnog proizvoda, odnosno nacionalnog dohotka i ukupne situacije, krenuti u bolje? Da li građani Srbije treba i dalje da čekaju nekakve tektonske poremećaje na globalnom nivou i da se nadaju da će neki boljitak pasti s neba tek tako? Može li se zaista napredovati ovim načinom upravljanja privrednim aktivnostima u Srbiji uz ovakvu stopu nezaposlenosti koja je 20% sada, to je minimalno ono koje je statistički, i primanjima zaposlenih koja su minorna ispod svake socijalne kategorije, naspram visine troškova života gde su nam gotovo cene izjednačene kao u Nemačkoj i gde se traži da i energenti sve bude kao u Nemačkoj, i sve više obaveze, dakle sve više zaduživanje i sve više obaveze prema istom. Da li je pre svega, i ovo je sad konačno pitanje, moralno dobra ekonomska politika, ta koja se nada da će iz godine u godinu sve manjom populacijom u zemlji i većim bekstvom, uglavnom mladih iz Srbije, uz intenzivno stezanje kaiša i rasprodajom nacionalne imovine, dugoročno postići rezultate? Kada se ti rezultati ovim načinom i postignu, ko će i kada u istim uživati? Od prilike kad bude i Beograd na vodi gotovo. Od prilike. Vodnu dve, pre ili kasnije. Kako ti se čini ovo? Vrlo dobro, i moram da pohvalim tvoj nastup na televiziji, Naša beše, je li tako? Jeste, TV Naša. E, ima bio i... si sa onim Grkom i mogu da ti kažem da si mnogo, mnogo, ajde sad možda ne treba pred ljudima pričamo, ali od tvojih prvih nastupa do danas mnogo si napredovao, imao si briljantan, samouveren, jedan izuzetan nastup si imao i iskoračio si iz ekonomske sfere, što je vrlo važno. Pa, da ne bude se... samo ekonomska priča. Jeste. Hvala ti za to, Milane. Nema na čemu, ja to preporučujem svima da pogledaju, zaista jedan vrlo, vrlo ubedljiv nastup. Vrlo ubedljiv nastup, što je fascinantno, ti si valjda i prebacio 40 godina i još uvek napreduješ. To je ovako, većina ljudi diže ruke, znaš, a ti još uvek dosta napreduješ. Imaš ogroman prostor još. Hvala, Milane. Nema na čemu, pozdravi porodicu puno i čujemo se, deki, prijatno. Idemo na malu pauzu, a Aleksandar će ponovi onu bezveznu muziku od maločas. Ili nešto drugo. Aj malo pilote. Šalim se, pusti šta hoćeš, ne veze. Vraćamo se u Gledanje Srbije. Kaže Srđan, OFK Beograd Zvezda 2-6 iz 1 u 2-7+. Nameštaljka, ogroman dobitak na kladionicama, pogotovo azijskim. Sada lote izgleda se skupljaju pare za izbore, a narod ovca. Aj grda narod, šta će? Elena piše, ovo je namerno urađeno sa Lutrijom da bi kupio neki šef iz inostranstva, a sa tim parama polako kupuje deo po deo Srbije, dalje će biti prevara. Ja rekao da mislim da nije to, mada ko zna, možda jeste. Milorad kaže, pomaže Bog, Milane, Bog ti pomogao, smatram da je pre neki dan pokrenuta vrlo ozbiljna priča na temu istorije, ali sa totalno pogrešnim osvrtima slušalaca i glupim komentarima. Pored svih glupih podela kod nas Srba,
Arijena, mi smo počeli se delimo na istoričare, deretićice koji lupaju, ne znaju ništa, na bečko-berlinske koji su upravo u suštini priče da nije bitno da li smo mi najstariji narod, nego da upravo zbog toga što je cela istorija falsifikovana, mi snosimo posljedice i danas. To je, to je jedan od razloga zašto Srbe cepaju, uništavaju i dele. Pridružujem se apelu slušalaca koji je dao predlog da su goste pozove dr. Đorđe Janković, čovjek koji je posle publikacije svog posljednjeg naučnog rada bukvalno i satanizovan, oteran sa fakulteta, podvrgnut ruglu drugosrbijanskih medija, a samo zato što je objavio arheološke dokaze i potvrdio sve ono što pričaju istoričari i istraživači koji ne pripadaju Vatikanskoj, Bečko-Berlinskoj historiografiji. Gde su dokazi? Pitanje koje si ti postavio, eto, ako nismo u mogućnosti da na radiju dovedemo Toma Colija, Ticijana ili nekog od drugih istraživača koji potvrđuju i iznose ove teorije, možemo gospodina Đorđa Jankovića, koji će u mnogima razbiti zablude ljudi u kojima su živeli. Pitanje istorije, to je s njenog izučavanja vrlo kompleksno, najprije potrebno je izučiti arheološka istraživanja, pa onda biti odličan poznavalac lingvistike i drevnih jezika. A vi, braćo Srbi, pustite Deretića ako se interesuje vaša istorija, bavite se istraživanjima, arheološkim i lingvističkim, pa malo pročitajte naučne radove istraživanja mimo Deretića koji su pisali Marvo Orbin, Kalaj B, ko je taj, ne znam, John G. R. Forlong, ono ne znam, pročitam. Dobro, pozdrav za Milana i sve slušalce od Milorada iz naroda Serbian Arija. Hvala ti, Milorade, čuvaj se, Harpa. Ljijana kaže, enoga doktor Smrt kako u skupštini objašnjava lečenje dece u inostranstvu. Sve je providno, sve po zakonu i deca se leče, a sve kontroliš upravni odbor. Kako da ne? Milija kaže, Sarajevo pod opsadom, hiljade radnika pred parlamentom traže svoja prava. Neka, neka, samo neki kažu, vidi Vlaha tamo levo, on gotovo zaboravljaju zašto su došli, kakva njihova prava, kakvi bakrači. Ja, ne znaš li kako to ide. Agonija and ekstaza. Kaže, prema pravilima koje banda ima u lutriji, svi dobici iznad 20.000 dinara se odmah oporezuju, tako što 20% dobitka bi trebalo da se uplati poreskoj na teritoriji opštine na kojoj živi dobitnik. Bilo bi zanimljivo da se sazna koje su to opštine u Srbiji dobile i da li su uopšte ikada dobile uplate po ovom osnovu. Sajt www.lutrija.rs se ne otvara. Da, Siniša kaže, slušam vas preko godinu dana i pozdrav iz Kanade. Pozdrav, Siniša, Bog ti dobro dao, baš mi je drago, evo vidiš, ćutiš i ne znamo da si tu. Ovako kad se javiš, opet znamo da nas neko sluša, a nama to milo. Marinko, pazi pa još Rokvić. Da li je to onaj Marinko Rokvić? Kaže, Šole, da se organizujemo na lokalu, da se družimo, da igramo fudbal i tako ćemo oboriti vlast. Jer mislim da smo mi malo debili. Ne znam, pitaj ga. Ispašće da Vrana Vrani vadi oči, toga do sada nije bilo. Milisav kaže, Lutrija je baš to, ovi će baš svoje ocrniti. Đura, Migašije, ubrao si ovo sročio, burazir, on je lako ni pročitati. Đura Migašije, zamisli, republički tužioc reaguje, nema mesta gde nas ne opljačkaju, mada ne igram na te, na sreću, obećane pare. Evo ga Marko na Skype-u. Dobar dan, ja se prvi put javljam. Dobro nam došao. I morao sam da reagujem. Znate kako, ja sam 77. godište. Da? Znači, ni moj deda, moj deda je u stvari imao sreću pa izbjegao Sremski front, zato što je pola godine bio mlađi, inače 27. godište, inače završio bi na Sremskom frontu, kao što su mnogi stradali mladi Srbi, pa posle zna šta je bilo. To je moje mišljenje. Znači, niko mi nije bio četnika, ali ono što ću reći, nama ide slava ovdje u Aleksandrovu Sveti Ilija i čovjek je prošle godine, to je čuveni Jovan Micić, istoričar, on je čak bio i na takmičenju, on je pričao o velikom ratu, Prvom svjetskom ratu. I onda sam ja rekao ovako, da sam ja 77. godište, da sam mlad, ali ono što bi voleo, govorim o našem narodu i istoriji, pošto pričam o njoj, znači voleo bi da se konačno govori istina. Jer šta je problem? Ja koji niti sam ovo, niti ono, znači ja želim istinu. E sada. To je Pilat želeo. Da, inače, jer ako sad krene laž, na primjer, ajde, komunisti su bili ovo,
četnici su bili ono. Sad ispada da su četnici dobri komunisti, svo zla za srpski narod. To je moje lično mišljenje. Moj pradeda, pokojni Solunac, je rekao teško Srbima ako Hrvati vladaju na njima. E sad, da li je Tito bio Hrvat, da li je bio Slovenac, da li je bio Poljak, da li je bio Jevrin iz Bruklina, to nije bitno. Ja smatram da nama treba čovek koji se bori za naše srpske interese. A što se tiče istorije, i tu moram nešto da kažem, ja sam isto učio da smo mi potekli iz nekih močvara, da smo došli i sad ono što boli mene kao Srbina, mislim i da i tebe, to je što ja ne mogu da prihvatim da Šiptari, Šćipetari, da su potomci Ilira. Jer ako je to istina, onda stvarno mi smo na tuđoj teritoriji. Devetić je rekao ovako, on je pitao, kad je učio istoriju, pitao, profesore, molim vas, gde je taj silan narod nestao? Pa nemoguće da nema istorijskih podataka, spomenika i šta je znao. Znači, ili taj narod je postao ili nije. Ali, ono što mi ne znamo, mi smatramo da je Stefan Nemanja prvi naš vladar i da odatle sve kreće. Međutim, ajde nećemo pričati pre Hrista. Znači, on je 42. vladar. Znači, kralj Dobroslav Oštrivojević je pomogao Šiptarima, sačuvao im je život i naselio ih je na planini Raban. Dato im je da budu stočari, da daju stoku, znači u najam, i da se ne mešaju u politiku, niti da se žene sa Srpkinjama. A pošto su oni bili manjina, oni su se utopili. Kada su došli Turci, oni su normalno promenili veru, prešli su njima i posle bilo, evo i dan dana šta nam se dešava. Ja on... Zahkova internet. Ništa, šta da se radi. Ništa, hvala ti što si se javio, nije baš u okviru teme, ali... Eks Gračac kaže, Milane, što se tiče crkve u Kanadi, odigrana je standardna igra, ali je mnogima promako glavni cilj te igre. Opalo je poverenje u SPC. A vala ni ona se nije otimala da u nju ne opadne poverenje. Pita ga da li ima na YouTube-u emisija. Koga da pitam? Ne znam koga da pitam. Saša kaže, zdravo Milane, može li link do Dejanovog teksta? Nemam ja taj link u ovom trenutku. Ali otkud se imao odličan nastup na televizija naša. Imao odličan nastup pre par dana. Kaže, Cviko, ko je ovaj čovjek? Ne bi znao. Maja kaže, Money od Pink Floyda, muzički predlog. Hoćeš li da nađeš? Money od Pink Floyda. Dakle, ne iz filma Kabare, nego od Pink Floyda. Goran kaže, poštovani Milane, molim da mi pošaljete link za sinoćnu emisiju, bratski pozdrav iz Gornjeg Milanovca. Vrlo rado, Gorane, samo da ja to pronađem, nije to ni jednostavno sad. Ali, evo, znači, odmah ću ti poslati, mislim, volim da odvojim ovaj poslednji sat, rešio sam da odvojam za slušalce koji se ranije nisu javljali, ali to ne znači da ne treba da ostanete u okviru nekakve teme, makar i široko postavljene. Milivoje kaže, Milane Sokole, veliki pozdrav. Orle, zdravo. Posle odmaranja u prirodnom ambijentu Rađevine, Pocerine, tu sam da poslušam Gnev Srbije. Kako, kaže Bane, klasika od emisije. Moram da istaknem i pohvalim tekst Šta se sipa u traktori, preporučujem slušalcima da pročitaju ako već nisu. Hvala ti, Milivoje, ti su uvijek veoma blagonaklon prema meni. Mićo kaže, samo trenutak, Mićo, da dođem na početak eseja. Evo ga. Milanče, ja opet u mutljavini u Lutri. Prva stvar je očigledno do sad uspešno odrađena kroz softverske programe. Postavlja se pitanje da li ono što gledamo kao uživo prethodno već snimljeno pa se emituje live. Kad je već sve uštimano. I ono najvažnije je koliko se dugo ovo muljanje sa Lutrinom radi, koliko je sve direktora znao za to, gde su pare išle, ali to za ozbiljnu i nezavisnu istragu. E, vidiš ovde, samo tu istragu ne možda imaš. Svaku drugu možda imaš, ali tu ozbiljno nezavisno ne možeš. I da se nastavim na prethodni tekst, moj najveća tabu tema i pitanje nad svim pitanjima izvor finansiranja političkih stranaka. Manimo se ličnih doniranja pojedinaca, ajdi tajkuna, ali ova iz državnih resursa je ono najzabranjenije slatko voće gde gine dobra robija.
a je Lutrija zlatna koka svake države? Što su svi lideri stranaka se otimali za Lutriju? Šta sve Dinkić nije radio za onog Krištoa? Pa koja stranka danas kontroliše Lutriju? Naravno, vladajuća. I slažem se sa Dejnom analizom, sve to zna najmoćnija osoba Srbije, koja mimo Ustava je akumulirala najvažnije kontrolne službe u Srbiji. Pre je to bio pokojni Miki Radić, Rakić, a danas boss Air Jet od vazduhoplova. Stojan kaže, vidi Kaurina, to valjda na mene misli, da. Marko kaže, pukla je veza, čujem sebe. Pukla je veza, Marko, i tu se ne može ništa. A Dejan, Dule, pitao si za Dejana, ima na YouTube-u, u stvari ne znam da li ima na YouTube-u. Pogledaj televizija Naša, ona ima tamo okačene, tako se zove Naša. Cviko kaže, nije Dejan. Dejan je bio, čekaj sad vidim, u 5.40, pa možda i bio Dejan u tom trenutku, ne znam, bio Dejan Tadić se uključio, da. Šta hoću da kažem u celoj ovoj priči? Sve te neke fore i fazoni, sad će se otvoriti, što kaže Mićo, može nezavisna i nepristrasna istraga i tako dalje, nema toga ništa. Svi dobro znate kako je bilo. Uvek se to navrti preko naslovnih strana početak istrage, a kraj istrage na 15. strani, ono kao oslobođen. Ta fora se stalno vrti, tako da nemojte uopšte padate na te fazone nezavisna istraga, pa ko treba da obavlja nezavisnu istragu? Zavisni organi. Zato, mislim, treba budemo baš mnogo naivni da da progutamo baš svaku priču. Mislim. Tako da ovde samo je pitanje, ako trag vodi visoko, utoliko će istraga više da trokira, a ako trag vodi niže, onda će istraga biti ozbiljnija. To tako uvek ide i nema nikakve priče. To je tako. Da vas upoznam i sa novim tekstovima na IN4S portalu, koji je moj favorit među našim portalima. Tekst dirigovane ankete Mamac za nove političke subjekte. Zapravo u Crnoj Gori se vodi bitka oko referenduma za NATO pakt, gde vlast proglašava da ima blizu 40 i ne znam, 7, 8, 9% u Crnoj Gori onih koji jedva čekaju da uđu u NATO pakt, ima 51-2% onih koji eto nekako i ne bi u NATO pakt. To je sad samo pitanje malog jednog procentića, još malo rade mediji i tako dalje i tako dalje. Slaven Radulović, funkcioner Demokratskog fronta, taksativno navodi razloge za ovakve ankete. Prvo, da stvori atmosferu u kojoj bi ulazak Crne Gore u NATO doživeo kao neminovnost i svaki otpor toj ideji se suzbio. Da novonastalim političkim subjektima pojačaju žeđ za izborima kako bi u trci za što bržom izbornom verifikacijom svog postojanja prihvatili još jedne izbore u Đukanićevoj režiji i tako dalje i tako dalje. Vrlo dobar tekst. To apsolutno može se prenesi na Srbiju. Dakle, i ovde se izvode ti marifetluci sa istraživanja javnog mnjenja. I drugi tekst, zabrinjavajuće, kaže, Srbija će do 2050. imati 17% manje stanovništva. Koliko je to? Dakle, negde oko, milion stanovnika, aj kažemo manje. Jedan ovako dosta ozbiljan i utemeljen tekst. Ako hoćemo malo se uplašimo, a treba se uplašimo, treba i da pročitamo taj tekst, ne je bio loše. Kaže, Dule, našao sam. Ima on svoj kanal. A Dek ima svoj kanal. Onda otkucajte Dejan Tadić, pa ćete naći njegov kanal i onda ćete naći i ovo. Dejan kaže, Milane, evo linka sa emisijom na TV Naša. Odlično. Poslaću taj link kogod potraži. Veliki pozdrav, kaže Marko, za vas, nadam se da se opet čujemo 100% uz vas, u svako doba. Ministar kaže, Mićo, o loto skandalu, šestoro saslušane, a loptice idu na veštačenje. Znao sam, ja ću na kraju ceh platiti loptice. Ispremačica Marija iz prostora Lutrije. Idu loptice na veštačenje. Mogu da idu na veštačenje, i treba da idu na veštačenje, i bubanje, i loptice, sve to treba da ide na veštačenje. Samo je pitanje ko je inspirator cele igre. Ako on kaže, vidi, ima da pronađete da su loptice ispravne, oni pronalaze da su loptice ispravne. Čemu mi pričamo? Ne znamo kako se u Srbiji radi. Toliko baš naivni nismo.
Kaže Cviko, hvala Milane, Dejan Tadić, povezan sam sa njim na Facebooku, pročitat ću članak. Evo ti Cviko, link od ove emisije Dejanove, pogledaj obavezno, stvarno je briljantna emisija. Dobar dan. Halo, dobar dan Milane, Aleksandar Glišić, Kraj aparat. Dobar dan Aleksandar, dobar dan. Jutros me je ovako iznenadila jedna priča na televiziji, sasvim slučajno sam upao u svađu između naše ministarke i predsjednika opštine Čajetina, vezano za 2300 hektara zemlje koje je ministarka jednostavno prepisala nekakvom privatniku, koja je rekla da ne stoji samo ona kao odgovorni ministar iza toga, nego čitava vlada, što znači da su sve odluke vezane za sve ono što se događa u ovoj zemlji, praktično stav jednog čoveka u ovoj državi. Međutim, nije me samo to iznenadilo, već posle toga je išao jedan prilog iz Loznice, gde jedna kanadska firma kopa rudu jadarit, gde treba da se eksploatiše litijum i rude ima procenjeno za 200 milijardi tona. To je jedan element koji je redak i koji se stavlja u baterije, ima ga nešto u Kini i tako dalje, to su ekstremno visoke cifre profita, naša rudna renta je 3%. Smatram da iza ovih, možda ja to malo spekulišem, svega ovoga što se piše u štampi, zapravo pokušavaju da sakriju nešto jako bitno što se događa ovde. A to je rasprodaja svega na što javnost treba da obrati pažnju. Čak su uspjeli da intervjušu neke jadnike tamo iz okoline Loznice koji jedva čekaju da im se napravi mesečev pejzaž i da se Drina zatruje do ušća u Savu i tako dalje, gde deca neće imati da piju vodu i sve ono što se tamo događa. Da li imate vi bilo kakav komentar na takvu vrstu observacije s moje strane? Mene uopšte ne bi iznenadilo. Ako tu ima sodere neka kinta za vlastodržce, neke provizije, neka čuda, šta ih briga što će se zagaditi Drina? Što vi mislite da oni o tome razmišljaju? Pa njihova deca će piti vodu sa reke Hudson, neće sa Drine piti vodu. Mislim da je ova varijanta vezana za loto, ono što smo mi videli, da? Praktično pokušaj da se nešto sakrije. Još uvek ne mogu da proniknem u sve to šta oni zapravo pokušavaju da sakriju i šta je sad, trenutno mislim, pažnja javnosti je fokusirana na loto, a šta se iza toga krije, to ćemo vrlo brzo saznati ukoliko uspemo da proniknemo u sve te priče. Ali vam govorim da je investicija do sada te kanadske firme 60 miliona dolara. Što znači da misle ozbiljno, da ne bi bacili 60 miliona bez veze? Tako je. Od tih 60 miliona, jedno 30 su već dali kome treba i sad ovaj to treba da odradi. Tako je. Rudna renta naša inače 3%, najniža na kugli zemaljskoj. Država od toga neće imati nikakve koristi, odnosno mi, vi i čitava zajednica. Naravno. Suština cele priče je što će ekstremne pare otići napolje za jedan redak metal koga u svetu nema, tako da vidim da će ovi posle odlaska sa vlasti ostaviti za sebe pust. Ostavit će ono što ste rekli na početku, mesečevu površinu. Tako je, to će biti mesečev pejzaž, a ja se nadam da naša deca neće proživjeti ono što su proživjela loznička deca vezano za jedan rudnik olova koji je držao šabački biznismen u dogovoru sa Demokratskom strankom svoje vremena. Ja vam se, Milane, puno zahvaljujem. Hvala vam, Aleksandre, hvala vam puno. I svako dobro, prijatno. Prijatno. Ja inače mislim da ovi nikakvu emociju nemaju i da ove naša zapevanja, ono kao pa neće, valjda i ovo, oni hoće. Mislim, neće naša zapevanja da reše problem. Mićo kaže, ovo su istraženje javnog mnjenja spinovima u Crnoj Gori i Srbiji, zna se ko je zadužen, a ko sa bebom spava, biva i on ukakan. Nije to za podcenjivanje, Mićo. Ozbiljna je priča. Znači, ankete imaju svoju vrednost. One, onoga ko posarne, podignu. Zato što postoji taj instinkt krda kod čovjeka. Instinkt krda znači gura se u većinu. Ako mu objasniš da neko ima većinu, jedan deo ljudi po refleksu ide tamo gde je gužva. Nije to beznačajno. To da je beznačajno, ne bi ga ni radili. Milane, legendo, samo ti javim da i tebe i tvoje saradnike u radiju pozdravim, molim te, prosledi mi link Dejana Tadića, volio je pogledan, hvala i veliki pozdrav, naravno, Sale, kako da ne, evo. Jadranka kaže, Milane, molio bih da mi pošaljete link odmah, Jadranka, istog časa, dobar dan.
E, dobar dan, brte. Zao, brte. Kako je? Evo, dobro, ko je to? Tomislav. E, gde si, čovječe, nemate, pa nestaneš. Pa nema me, pa dobro, ali nema veze, ali ima me kad treba. E, ko ću da, ovo je malo prije se javio, ne znam kako se zove čovjek, mislim da mu se izvinimo, pošto nisam zapamtio ime. Aleksandar Gdišić. Ali mislim, od početka do kraja potpisujem. Jer to jeste priča ovdje koja se dešava. Jer ti pogledaš, recimo ono kao basen Kolubare, koji su potpuno kupili ono Nemci, ono, i koji eksploatišu to onako, ali abnormalno, maksimalno eksploatišu. Ono. Znači, to odlazi u milionima tona odlazi ruda tamo. Kolubara više sada, ono kao otprilike ima ono, eksploatacija rudnika Kolubare sada na mnogo većem nivou nego što je bilo u bivšoj SFRJ. A bila je sada, dobra tada. I to je, to je cela priča ovde. I Kosova i svega ovde što je dešava po Srbiji, znači bukvalno da nas satru, ono, što on kaže, mesečeva površina, upravo to jeste, mesečeva površina. I to će da ostave, ako mi ono dopustimo da ovi ostanu tu još, ne znam, ono, koliko već treba vremena da se to eksploatiše do te mere, da to liči na mesečevu površinu. Tako da to je to, mislim. Tomo, reci mi, molim te, pošto si ti, kao i ja, cinik, onako, teško te navući na verovanju u ljudsku dobrotu i te stvari, reci mi, kako ti gledaš ovo sa Lutrijom? Pa pazi, to je krenuo Dinkić, je li tako? Pa ne znam ko je krenuo, možda su krenuli pre 30 godina, nemam pojma, ali ovo je fantastično. Pa ne, pa pazi, to se non stop radi, mislim, znaš, ono, to mislim, nije, ja ne znam kad je to bilo, pa znaš, ono, pošteno, aj možda negde, možda u nekoj bivšoj SFRJ u nekom trenutku možda i jeste, mislim, ali to je sve to navlaka za ludake, što je, kako je neko rekao, to je porez na ludake. Porez na budale. E, svakamu čast, mislim, ono, to je prava definicija, porez na budale, ono. Znači, nema tu, bre, pa zna se kako kocka funkcioniše, uopšte kako cela ta industrija funkcioniše, ono. Pa nisam ja napravio kockarnice i izgradio tamo onaj, kako se zove, Las Vegas. Las Vegas, ono, tako što sam delio pare okolo, mislim. Da, da, što sam probao sreću i ja, da. Pa, tako da, mislim, vrlo jasna priča, zna se odakle se vuku pare, mislim. Ja, mene samo interesuje šta misliš. Ovo drugo smo sve ispričali već, ali me interesuje šta misliš, dokle visoko vode tragovi, jer pazi, to, da je to priča iz Lutrije, to je naivno verovati da su oni sami to odlučili malo da podrpaju, to nije logična priča, mislim, pretpostavljam da trag mora vodi malo više. Pazi, ima nekoliko tu verzija, znaš, ali definitivno nije verzija tipa, ne znam, Mica kafe kuvarica prosilo kafu po tasaturi, mislim, to da, nije. Da, znaš, može to da bude. A mislim da će to bude na kraju, znaš. ali definitivno, znači, ono, to imaš ono nekoliko stvari, ono. Znači, oni moraju sve vreme, znači, ono, oni moraju na neki na određeni način da, kako se zove, da proizvode haos ovde, mislim, znači, to je, znači, ono, vidiš. I sad smo malo pripričali o tome kao kako je, gde se deo, bre, onaj Bakir Izetbegović, pa bio predio dana, ono. Yes. Mi sad pričamo o tome, razumeš, da li ste bre normalno, razumeš, jer mi dajemo, jesmo mi ono garant Dejtonskog sporazuma na strani Republike Srpske ili smo ono najveći prijatelji sa Sarajlima i pevamo Sarajevo ljubavi moje, ono, u centru grada. Znači, u čemu se radi tu? Znači, pa šta sad meni treba da mi šalje Dodik neke signale odavde kao alo bre momci, da se normalno, razumeš, ono, nema problema, evo sad malo tebi lopta, pa se oni sad prebacuju, kao što je opet neko lepo to primetio, znači evo sad tebi lopta, ti mi to sredi, neće biti referendum, znaš. I to je sad, znači, pazi ti tu igranku koju oni igraju, ono. I ono što mene, ono, kao i masa slušalaca, ono što nas, ono što me boli, a to je to da ti vidiš da ovi ljudi su potpuno, ne ono potpuno, mi to znamo već dugo vremena, ali su oni skroz promašili temu. Da, mislim, ali ne s namerom, nego jednostavno oni su tako izabrali da promaše temu. I sad imaš kao, idemo kao u fazonu, znači treba se desiti privatizacija Telekoma. Odo ja malo u Nemačku da im kažem kako mi nećemo u Nemačkoj staviti na putu i nećemo im praviti probleme. I sad ti dođe Nemac, kaže, ja kupujem Telekom, ja, pošto neću im pravim probleme, prodaću Nemcu. Ja sam rekao da neću da mi pravim probleme. Ono. I to sve tako ide, ono. Odoše šume, odoše vode, odoše rude, ode zemlja, ode sve, ode, ono, prodaše. I samo da poentiram na jednoj stvari. Nema načina da se to na bilo koji način, ono, vrati nazad srpskom narodu bez, ali stvarno, pazi, revolucije. Ono. Pa da, bom.
Jer ti jednog, znači ti kad dođeš kao revolucionarna vlast, osvoji vlast, razumeš, i kažu ništa, od sad, znači sve nacionalizovano, sve strane firme mrše odavde. I ovi kažu, pa mi ćemo sankcije, ma bre, pali ti sa sankcijama, bre, boli me bre ovo za sankcije, bre. Pa mi živimo pod sankcijama, bre, pa mi ne znamo drugačije ni da živimo. Mi samo znamo da živimo pod sankcijama. Ili nas neko pljačka ili su sankcije, pa bolje ne pod sankcijama kad nas niko ne pljačka. Bar znamo da, da nam nije ruka zavučena u džep, ono. Pa kažemo, naši smo na svome, ono. Tako da, mislim, naći će se tu, ono, mislim, imamo mi, ono, model kako ćemo se izvučemo odavde, pa neka budu i sankcije, neka budemo i Kuba, ono, ostrvo na sred Balkana, mislim. Sve je bolje od ovoga. Ma sve je bolje od ovoga. Sve je bolje od ovoga. Znači, bukvalno. Znam. Ništa, ono, pozdrav Milane, čisto hvala ti, Tomo. Da mi se javljaju, tako da je to mene. Živo mi, hvala ti, čao. Prijeti, tako dobro. Predrag, kaže Stojan, daj Bože rata, kaže, samo ne više agonija. Jeste, ova agonija je užasna. O umiranje jednog naroda na suvo, onako je strašno. Istraga u vezi loto na Meštaljke će biti energična, kaže Predrag, kao što i sa utakmicom Zvezda OFK. Kada prepošteni demagog pokrene slučaj, imaju odgovorni da robijaju, kao na primjer Mišković i Kosmajac. Ej bre, da je trebalo to da se pokrene, da se ozbiljno misli da se pokrene istraga, nikad Vučić ne bi dao izjavu. Već samo njegovo, samo to što se on odmah javio i dao izjavu, je jedna vrsta, po mom mišljenju, miga istražnim organima da ne treba nađu ništa. Eventualno, kuvaricu i tako. Samo jedan trenutak. Dodao bi još nešto, kaže Nikola. Za sve slušalce koji igraju loto, matematika je čudna nauka koja kaže broj mogućih kombinacija 7 brojeva je od 39 je 15.380.937. Verovatno će da baš vaš listić bude dobitni ako se igra samo jedna kombinacija, je približno 0, pa valjda sa 6 nula iza zareza 65%, znači nano mogućnost. Moj skromni savjet, ako baš volite kocku u neko selo pa na tombulu, ako toga ima još kod nas, bar može se dobije džak cementa ili kilo jagnjetine iz pečenjare i ocu i čerke. Dobar dan. Dobar dan, Milana, ja ću kratko samo. Neću dugo, Rajka. Samo sam htjela da ti odgovoriš na pitanje za lutriju, pošto si postavio pitanje. Pa jesi čuo da je Vučić obećao povećanje plata i penzija? Pa mora odmah gde da uzme. Čekaj, sada vidiš kad se pojavi manjak u budžetu zato što su slabi prihodi od lutrije, pa kad nešto poskupi da se zakrpi ta rupa, čekaj da vidiš i to. Pa to je uzeo od lutrije da bi pokrpio sve to. Ne razumeš? Ne znam, to ne mogu da znam. Pa ja pretpostavljam, ne znam ni ja, ali pretpostavljam. Možda jes, možda novu, to ne znam, ali... Aha. Dobre, neću više te zadržavam, pošto hvala ti, Rajka. Se jave i drugi ljudi. Eto, samo to sam htjela. Drugi ljudi, žene, deca. I, da, jeste, hvala. Ćao. Pozdrav. Ćao. Marina kaže uz dobar dan i srdačan pozdrav, molim za link. How yes, no. Evo ide odmah. Mićo kaže, Sputnik piše, Crna Gora i Albanija pridružile se sankcijama Rusiji. Au, to je onaj Coup de Grace, ono posljednji udarac Rusiji iz koga se ona nikad više neće vratiti u život. Dobar dan. Dobar dan, Milane. Zdravo. Žika je na telefonu. Gde si bre, Žiko, nisam te ni čuo, ni video, ne pamtim. Ne javljaš se u posljednje vreme, ljuci na nas. O, puno sam zauzet, puno sam radio, fizički mislim. Pa tako da nisam imao vremena ni da te slušam. Evo sad, u posljednjih možda dan, dva sam slušao. Pa vidim, ima neka tema na temu lutrija, ali ja ne znam jeste, šta je bilo. Jeste, jeste. Pa jesi video šta je bilo? Nisam ni gledao ni televizor, nisam slušao. Da... Vrlo je teško sad ti prepričam to, imao si na YouTube-u. Šta se desilo zapravo? Evo probam prepričam ovako laički. Izvlače tri broja i četvrti broj izvlače 27. A dole na ekranu gde se elektronski ubacuju brojevi, znaš, ono, umjesto njega 21. I gled, a šta je ostalo da važi? 21 ili 27? Ne, sljedeći izvučen je bio 21. Tako da se sve uklopilo savršeno. Znači, ono, palo koliko budali šamar selo, a da bude interesantnije u celoj stvari, posle četiri izvučena broja, kompjuter pokazuje koliko ima dobitnika sa pet brojeva. Mislim, da ti ne pričam. Vrlo... Da, i pukla bruka, ovi to poskidali hitno sa YouTube-a, braća, sad kao, znaš, ko je skino sa YouTube-a? Pa skino i ova iz male moštanice skino sa YouTube-a, nije sigurno, znači...
Pa slušaj, što se nameštaljke tiče, to je izuzetno jednostavno uraditi tehnički. Ja sam kao klinac imao ideju kako mogu da namestim koju god hoćeš kombinaciju da se izvuče. Imaš dve varijante, imaš onu prostiju filmsku varijantu u kojoj ti odrediš ekipu da jedan ceo dan snima sve izvučene brojeve. I onda tamo samo napraviš rez kad hoćeš određeni broj, voditeljka to pročita, stave nju u kadar, tamo pokažu kako je izašao taj broj i to ti je to. Ali u toj varijanti moraš da imaš, znači u igri voditeljku, moraš da imaš komisiju i moraš da imaš državni vrh da sve to amilije. Znači to ti je ta prostija varijanta. Ova malo komplikovanija varijanta, jesi li ti posmatrao recimo kako se to uopšte radi? Ide vazduh jedan od ozdo komprimovan pod pritiskom i tera one sve kuglice gore prema onoj uskoj cevi. Da? Ne bi postojala teoretska verovatnoća da neka kuglica sama pogodi u onako usku cev u onom haosu. Znači ona kuglica mora da bude privučena nečim da pogodi u onako usku cev i da izađe gore uzbrdo. Znači, postoji nešto što se u tehnici zove statički elektricitet. Znači, ako tim statičkim elektricitetom, da tako sad prosto kažem, namagnetiš određene kuglice i namagnetišeš onu cev, znači kao klinac je možda probao u školi kad uzmeš plastični recimo lenjir pa protrljaš kroz tkaninu vunenu džemper recimo i primakneš ga papirićima, on privuče papirić. E, to ti je taj statički elektricitet. Znači ti sad pred izvlačenje na sat vremena ti znaš tačno kombinaciju koja nije igrala i možeš da se igraš kako god hoćeš. Recimo od 39 kuglica, koliko ima tamo brojeva, ja to ne znam, znači 39, je li tako? A treba da izvučeš 39. 7. I znači ti tih 7 koje hoćeš da budu izvučene, one su ovako na oko iste, samo imaju na elektrisanje statičkim elektricitetom recimo plus pola, tih 7 koje treba da budu izvučene, sve druge su minus, a minus je i cev u koju treba da se popenju gore. I sad je uopšte nebitan redosled kako će ići. Ti pustiš onaj vazduh, prva koja slučajno bude najbliža cevi, ona bude privučena i uvučena da ide gore. Da. I to funkcioniše izuzetno. Nije nemoguće uopšte, čak logično. Pa slušaj, tolike pare da se vrte, a da nema mućke, to je... Gotovo pa nevjerovatno. Znaš šta radi iluzionista, uhvati preseče čoveka testerom na dva dela i razmakne i ti vidiš glava tamo, noge vama, a čovek živi. Iluzija je izuzetno moćna stvar. Kako da ne? Kako da ne? E, a u toj drugoj varijanti mora da bude samo jedan čovjek, znači koji održava te prostorije, upućen u to i državni vrh koji mandža. Znači on dođe tamo sve očisti, ono, pripremi loptice, uđe komisija, uđe voditeljka. On je već pripremio kuglice koje treba da budu izvučene, ubacio znači 7 pozitivno naelektrisanih. Gde treba tamo, one se sve sruče dole, komisija gleda, voditeljska čita, ljudi gledaju kraj malih ekrana, kako kaže Radovan Treći, svojih TV prijemnika i predstava kreće. Da, da, a Raja Grdna veruje da je to pošteno i da... Jeste, ali uvek znači državni vrh mora to... Zamisli sad, evo ti, to je se desilo što je se desilo. Zamisli da nije državni vrh bio uključen u to kako bi nagrabusili ti što su solo to htjeli da igraju. Pa znaš koliko je para dosta tako pokradeno? Pa morali bi da vrate sve, pa znaš kakvu bi robiju im namestili tamo dok ne vrate sve pare? Da, da, slažem se. Znači, nema šanse da je neko van državnog vrha to solo radio. A ta tehnika ima račun da se plati koliko god hoćeš. Pa ja sam, što se tehnike tiče, niže tehnički obrazovan. Šta misliš šta rade inženjeri iz te oblasti? Ja pretpostavljam da u tehničkom smislu nikakav problem nije se napravi cirkus. Ni u kakvom. Puno je tehnički, mislim, informatički bilo teže doći do svih moguće, kad sve kombinacije moguće, recimo se, ali to se ceo dan mašina radi. Kako god stigne sa uplatnog mesta podatak o nekoj kombinaciji koja je uplaćena, mašina to primi i obradi i, znači, ne radi ona to u zadnji sat vremena, ona radi ceo dan. U zadnji sat vremena ona samo izbaci šta nije igralo. Da. I imaš vremena, sat vremena da pripremiš bubanj i kuglice i sve. I kad uđe tamo komisija, ti to lepo daš predstavu za narod i kraj priče. Pare se lako usmere. Nije problem tamo kad ja hoću sad recimo da se pare povuku sa računa,
Dakle, sad je izvučen dobitnik sa 7 pogodaka, taj dobitnik si ti ili ja ili već neko ko vrati pare tamo gazdi kome treba da vrati. Da. Nimalo to nije komplikovano. Ja samo kažem, ja počeo sam emisiju o time, možda nisi slušao od početka. Nisam, kasno sam se uključio, došao da da je glavno pitanje da... koliko visoko trag vodi. Uopšte nije pitanje, ja sam potpuno siguran da trag vodi izvan lutrije. Znači da ta znači, priča... Državna lutrija je samo jedna organizacija službe državne bezbednosti, ona se finansira iz toga. Posle kome je služba državne bezbednosti hoće da da pare, ona da, većinu uzme za sebe. Političke stranke su sve njeni ogranci. To znači ide do vrha države, ko organizuje ovu državu ovakva kakva jeste, on i time vlada. To su najslađe pare, to ti je prodaja magle, ti ne treba da učiniš napor koji za posledicu traži jednu kap znoja, a milionima vrtiš. Ljudi dobrovoljno su sve srećni daju pare. Da. Ko bi se sad odrekao tako nečeg? Či ti ne znaš ko je dobio to, pa kad si ti u zadnjih koliko godina video dobitnika? Ko je dobio nešto? Ne, od 2005. nisu objavili nijedno ime. Sad idi pa gledaj po gradu ko je. Da. Evo sad kaže Drago, u Kanadi sve preko 20.000 dolara mora da mu se zna identitet i da bude slikan. A normalno, ali to je država, baje moj. Njega ne sme niko da dirne, ko bi ga dirnuo, imao bi posla sa zakonom. Ovdje kod nas bi te i ubili kad bi čuli da si uzeo velike pare, mora bi sve da vratiš nazad. Odmah bi se setila braća da te posete, pa da. Pa kako, ne bi kazao bi, dosi, ti si puno bogat, bre čoveče, mi sirotinja, trpimo gladnja, ti se razmećeš parama, daj vamo te pare. Bre. Tako je, tako i treba bude. Ja, strašno. Ovdje nema više ništa pošteno, Milane, to je, koji čovjek više veruje u pravosuđe, u državu, u zakon, on je debelo i zabludi. Više ni u šta ne treba verovati, nego samo treba gledati kako ćeš ti lično da preživiš sve ovo. Na koga da se osloniš? Na zakon. A takav zakon nije stvar u zakonu, nego u tumačenju zakona. I u tome koga tumači? Ko tumači zakon? Ako sad, sa recimo, pozicije kažem, moći... streljamo ljude sa plavim očima. Ti imaš brown oči, ima te strelje, pa kaže ljudi vidite da imam brown oči. Ma kakve ti brown oči vidi da se plave kao nebo. Tako je. I džabe što ti imaš argument da nije tako kad on precenjuje da li si ti u pravu ili on. Tako je. Zato ja mislim će ova istraga biti jalova i isfolirana. Pa slomit će se, znaš, da na nekim mučenicima koji veze nemaju. Možda. Neće to doći tamo dokle bude trebalo da dođe. Da. A samo mi sad nije jasno, znaš, pa s opet neke strane mi je jasno. Kocka je bolest zavisnosti, razumeš? To je kao kad je čovjek pušač, kao kad je alkoholičar. Ko je se navukao na kocku, ne gledao mnogo da li je krađa, a to on ne može zamisli dan da ne uplati listić. To je ista ekipa koja igra stalno. Neće mnogo to da se smanji, vidjet ćeš. Pa ja, znaš, Žile, ja gledam da još postoji jedan fond Srba koji pada na šibicu, znaš, on još misli da se kuglica nalazi ispod neke kutije. On još misli to da se kuglica nalazi ispod neke kutije, a ja sasvim slučajno znam to kako se radi. Znači, kad on traži kuglicu, ona je kod onoga majstora što to vrti u ruci, kod njega. Tako njega, savijena. I kad ti uzmeš kuglu, recimo, kuticu broj 1, kaže, vidiš, burazir, zvezno si se, uhvati trojku i pod nju podbaci u tom momentu i pokaže ti. Ti vidiš stvarno pod trojkom i nemaš razloga da se buniš. Nije ni pod jednom bila. Ni pod jednom, neće ni onaj da proba sreću, pa hvala Bogu. Ali kažem ti, još ljudi veruju da postoji Disneyland, znaš, da postoji i to... Pa kako ove... ne veruju? Pa čovjek veruje u ono u šta voli da veruje, znači nema je tu mnogo analiziranja logičko. Ovdje, znaš šta mi je fascinantno kod lutrije? Ja mislim, ako se ne varam, 40% od kompletne uplate ide u neke dobrotvorne svrhe, ne znam gde. Od onih 60% koje dele dobitnici i oni plaćaju porez, tako da... odatle se izmuze još 12%. Znači, država... ima 52% u svakom slučaju. Pa dobro, je bacila pogled i na onih 48. I to da uzme. Pa slušaj, ne postoji gornja granica bez obrazluka i nezasitosti. Ti kad, jesi ti prati obične ljude, nema da sastavi tri obroka, pa kad mu se pruži prilika da zaradi ta tri obroka, on zadovoljan prvo na ta tri obroka. A kako vreme promiče, on sad više ne gleda na one što nemaju tri obroka, on gleda na one koji mogu da voze i kola. Da, pa kad da. Dođe u situaciju da vozi kola, on onda više ne gleda ni u te ljude koji isto kao i on voze kola. On sad mašta o jahti, on mašta na kuć
ići na moru. Nema, ljudska duša je takva da je nezasita i halapljiva i nema gornja granica da ti kažeš, e sad mi je ovo dosta. Da, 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 nema gornja granica halavosti. To je jedan od principa kako se vlada ljudima. Strah i pohlepa. Znači, to kad uspeš da kontrolišeš, ti kontrolišeš ljude. Pohlepa ljudska je jedna osobina koja je jako bitna za vladalce. Čovjek voli da mu obećaš, ne mora on da dobije. On se nada da će dobiti. On vidi da neki dobijaju. Samo onaj objavi, dobio iz Zaječara sedmicu, čovjek vidi ka blago njemu i on... Svaki taj igrač počinje u svojoj glavi da troši te pare kao da ih je onda u šta bi ja sve uradio, ali eto, viš dobio čovjek, pa možda će i meni da se posreći. Da. Da, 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 da. Jasno, znači, jasno. Tako isto ti ljudi koji su krali, znači država uzme, ali ti, što si ti rekao, 52%, to se rasporedi, znaš, dođe u opštinu onome koji je recimo to dobio, tih 12%, pa ode u te fondove što ti kažeš, ali... Tih 48%, to je čista, znači, krađa u džep nekome. On nema to ni sa kim da deli. Njega ne interesuju dobrotvorni fondovi i opštinski porezi i ostalo. Čisto njegovo. Jasno, jasno, ja. A pitanje je da li to ide u dobrotvorne fondove. Ko to možda proveri? Pa to je isto priča, Milane. Može da nam ispričaju da ide i Marsovcima i ovima sa Meseca, stanovnicima. Kako ćemo mi to da proveri? Nikako. Ne možeš nikako, znači ostaje ti da veruješ ili ne veruješ. A da bi verovo ili ne bi verovo, ti posmatraš šta se radi, ovo što je očigledno, što ne moraš da proveravaš. Ako je to što je očigledno, nešto što je skaradno, kako će tek biti ono što nije očigledno ispravno? Dobro ti je logika. Kad pa je nema... tek van očiju, šta će biti ne? Pa kad ti on sakrije šibicu iza leđa, ti gledaj pod kojom je šibicom kuglica. Kad ne vidiš ni kad je pred tobom. Ja sam gledao na vašaru kad onaj majstor čokoladni to meša. Kaže, gledaj brate, ali što god više gledaš, manje vidiš. A gledaj koliko hoćeš. Gledaj pa da. Eto, znači oni ti puste tamo predstavu, gledaj, izvlače se kuglice neke, ti beleži tamo na papir, gledaj dolu dno ekrana. Ma da, ma da, ma da. Samo su se zeznuli. Znači, oni su već znali koji brojevi treba da budu izvučeni. Evo, ja nisam to gledao, zato sam te pitao. Ma sjajno je to kad pogledaš, sve će ti bude jasno, mislim. Oni su znali, znači, tačno šta treba da bude izvučeno, ali eto, redosled je slučajno omako i eto. Da. Znači, zna se, unaprijed se namesti, ja sam ti rekao, to je mnogo jednostavno namesti. Halo? Da, čujem te, razmišljam. Naravno da je lako se namesti, tehnički je to, pretpostavljam, nikakav problem nije. To je lako, mnogo je komplikovanije i zahtevnije programski ovo, znači imati sve kombinacije koje su igrale do sat vremena pred zatvaranje i to je mnogo tehnički komplikovanije. Ovo je malo statike, malo mehanike i to je to. A evo, uzmi, ne možeš ti to da probaš kod kuće, ja sam to čak i malo na neki način i probao. Da pusti se vazduh od ozdo da duva od usisivača i ne možda pogleda kuglice ove od teniskih loptica u cev nikako. A može da vrti ceo dan, ne može se pogoditi. Znači njih mora nešto da vucne određenu kuglicu gore u cev. Pa ono kao, znaš, taj vazduh, ono kao usisava te kuglice i ovo, međutim što ti kažeš, udarala bi u obruč. Pa vazduh duva od ozdo, nema od ozgo vazduh, gore je prazan prostor i ona klapna u koju udari kuglica. Aha. Od ozdo vazduh ide, pa jesi ti gledao kako se to izvlači? Znači, cev stoji u bubnju, kuglice trče okolo pod vazduhom koji ide od ozdo, prema gore. Inače, gore nema ništa, gore je soba, zidovi nema, znači cev gore i ona... Ona mora da pogodi rupu, da, da, da. Kad udari kuglica, ona devojčica uhvati prstima i izvadi kuglicu. Kandžicama. Jeste. Oni imaju kandžice, nemaju prstenje, kandžice. U Vatikanđicama i to je to, da, da. Da, to je tako. Tako, Milanče. Žile, hvala ti. Pozdrav i puno porodicu. Ajde pa se vidim uskoro, nadam se. Kad god si raspoložen, moja ponuda važi i dalje, znači kad god si raspoložen. Pa doći ću da te vidim. Evo, prolazio sam danima sad kroz Beograd, ali sam sve bio u poslovnom prolazu, izuzetno umoran, bio sam gore u Vojvodini. Pa sam uglavnom kamionom prolazio kroz Beograd, pa mi nekako bilo... Nezgodno da svratim, ali eto, odvojit ću, rekao sam ti dan da dođem, da te posjetim i tako. U svako doba. Ja ću ti se najaviti. U svako doba. Ajde, živ mi bio. U zdravlje, prijatno. Ćao, Žile. Ćao.
Da imamo koje su još poruke, koje smo još poruke zaprimili. Je li dobar izraz, a? Kako sam se sjetio. Dakle, kažu, o, gomila što kažu moji. Vlada kaže, nastavak, sam trenutak jedan dalje, da li sam video prvo? Niko nije uzeo obzir da je ovo sa lotom kocka za kojom treba trčati. Sad ćeš ti da odgovoriš kad, da su velike pare u pitanju i da se ne bi zezali sa tim. Ali ti uzmi obzir da će ovo da se zaboravi za nedlju dana. Ajde da se podsjetimo, helikoptera, diplome, Srebrenice, mogu da nabravim do sutra. Ko će da počne više da zapisuje šta se dešava, ova kolektivna amnezija? Jeste amnezija, ali nemoj mišli su oni ovo napravili namerno. Ovo se od srca otelo, ovo nije namerno. Nisu ovi, naravno da će trajati nedelju dana, za igrače lotova će trajati malo duže, ali to je to nastav. Kaže, imam osjećaj da smo toliko zombirani da mogu se igraju s nama. Toliko smo izgubili bilo kakvu ulogu u svojim životima da sad mogu da se zezaju s nama i to bez ikakvog straha jer ovde sve prolazi. Ja mislim da i oni ne veruju šta sve mogu raditi. Kockanje je bolest koja je dovedena na nivo nacionalne frekvencije, kaže Maja. Mićo veli, čekaj Mićo, šta sad veliš? U saopštenje kaže, a da, to smo pregurali smo, prebobali smo. Da doda nešto Milane, kaže Slavica, da žele da provere da li je bilo krađe u lutriji, mogu to urade za pola sata. Sedmica izvučena primjera radi 5. aprila, dobitak je 700.000 evra, da li je uplaćen porez državi, ko je taj ko je uplatio porez od igara na sreću. Tako je. Ali ovde će na kraju biti krivi električar ili neki portir i još nešto po 7-8 kola nema dobitaka, valjda se taj novac prebacuje u sledeće kolo. Međutim, ovde nije tako. Ako ste primetili, oni samo kažu uplata je bila toliko i toliko, a onaj novac iz prethodnog kola pojela maca. Ne obraćam ti ja pažnju na to, ali ovde si dobro rekla. Moralo bi se vidjeti ako je 700.000 neko primio 5. aprila, negde je morala pljucne uplata, koliko to, dakle, neka cifra bi morala se uplati. Dule kaže, umešani Hrvati ukradeno 50 miliona evra na lotu, otkako se koristi. Ja, sad, trče priče, Hrvati prodali softver, na taj način su umešani, nije to... mislim da je tehnički nemoguće da ni kuvarica odgovara. Previše osjetljiva stvar, kaže Saša, u ovoj preveri će najinteresantnije biti koliko će ljudi uplatiti tiketa u sledećem kolu. To je frka, brale, veliki pozdrav svim snagašima, to je frka. To je test inteligencije, a ovaj... Ja mislim će ići na zataškavanje, na otezanje, na kilavljenje, na 100 godina priče i nestanak potpuno iz sećanja i mislim da je to najprirodniji duret. Vlada kaže, ma da, mislim da se sad osjećaju ko ustaše 41. Nije im jasno kako lako ide. Tako nekako. Mediji pišu velikim radničkim protestima, kaže Mićo danas u Sarajevu zbog usvajanja zakona o radu koje je Vučić uspešno spakovao narodu Srbije. Demonstranti ljuti, a sudeći po transparentima, pravno nasilje Srbije mora prestati i ubijajući Srebrenicu ubili ste čoveka u sebi. Da. Šta sam rekao, malo što sam pričao s nekim kojim je to rekao, kaže transparenti su, bore se za svoja prava u oblasti rada, kažu pravno nasilje Srbije mora prestati, ubijajući Srebrenicu, ubili ste čovjeka u sebi. Krivi im Srbi. To sam malo čas rekao, bit će ono, vidi Vlaha, vidi ti njiha tamo i to, znam foru. Dobar dan i srećan rad, kaže Rade, izgleda da Nele i ekipa top liste nadrealista opet predviđaju događaje. Ako sećate prve epizode novih, kad se ministar kladi na fudbalsku utakmicu sa državnim novcem, nevjerojatno, sećam se. Sećam se. Ljubiša kaže, Milane, velike multinacionalne kompanije, korporacije sa našim izdajničkom vlašću uzeće sva naša prirodna bogatstva, vode, šume, rudna bogatstva i sve ono što žele. To je njihov projekat za budućnost. Ovde nema otpora jer mnoge i ne zanimaju sva ta dešavanja. Oni rade, a mi ništa. Vlada kaže, evo najnovije informacije iz Bora. Opštinska vlast koju drži SNS smanjuje plate na minimalac u javnim preduzećima, vodovod, toplana i izvorište Bogovina. Ajmo replay sa najavom povećanja zarada. A šta da radiš? Primenjuju se te stočarske fore, mi to trpimo i to nema. Dejan Tadić kaže, povećanje plata i penzija će biti pre opštih izbora u Srbiji na proleće 2016. jer se MMF naprasno pretvorio Robina Huda do te mere da traži otpis dugova pred zaduženim zemljama. Krči puta je na ovim kao i prostorima Južne i Istočne Evrope za snažan uticaj SAD-a i Velike Britanije. Evropska unija je uskoro pred otvorenim sukobom dveju zapadnih struktura za dominantan uticaj nad istom. K
kad je MMF postao majka Tereza, to ne sluti na dobro, tu si u pravu. Aj, loto pa loto, kaže Drago, jesi čuo za provalu na Mosi igrama pre par nedelje u Bajinoj Bašti. Timu iz Rogatice fali od 21 gol razlike, a pobedi i neš verovati stvarno pobeda sa 21-0. To su ti naše igre, govorim u futbolu, ne o košarci. Bilo kad je Velibor Đarovski harao, bilo je u futbolu po 120-0 i tako, mislim, bilo je svega i svačega. Nije ovo ni prvina, da ti pravo kažem, to ti dođe ko normalno. Rodoljub kaže, zamajavaju narod sa tom lutrinskom i odurmom, da se ovdjeđen srpski narod bavi sada time, a ne oskudicom i bedom, zavore i narod kako naprednjačka banda na vlasti letuje po najskupljim destinacijama, jada narod nema ni za hleb. Bilo je možda varanje na lutriji ranije, kako baš sad majku mu to oko lutrije. A krčak ide na vodu dok se ne razbije, to tako bilo. Zorana Mihajlović, ja sam ministar, napad na mene, napad na vladu Srbije. Hiljaditi put to čujem da neko kaže. Nije to ništa novo. I policajac kada popreko pogleda što je napad na državu. To tako mora bude kod nas, to tako ide. Kaže da je sve sa zemljištem kombinata Zlatibor radila po zakonu i bez nanošenja štete. I bola, dodajem ja. To ti je brazer. Nikola kaže, dobro. Vlada dodaje, kaže, ajdeš malo zezanja. Srbije od sutra ponovno u statusu povlašćene nacije u trgovini sa SAD. Ha, buahahaha. Pa ima jedno 100 nacije u svetu koje su to povlašćene statusu. Ali ovde se to protura kao nema. Mi smo jedina povlašćena nacija. Da ti ne govorim da smo za 2 godine prepolovili izvoz u SAD. Prepolovili smo izvoz u SAD. U ovoj sreći, u ovom napretku našem smo prepolovili izvoz u Ameriku. Su gluposti. Zamajavanje. Mislim da nam je sad izvoz u Ameriku negde 200 miliona dolara godišnje, bilo je preko 500, sad je 200, 230, a od toga zastava oružje najbolje. Mislim, pričamo mi priče, ove njihove europske priče su to do te mere, kaže, sve će njih Bog kazniti, ne treba ništa, brinemo, kaže, stojan i smeje se. Samo sednemo i sačekamo Bog uradi, šta? Šta nam je teško, čekamo još 50 godina kad smo do sad čekali. To tako ide. Da vidim ima li još nečeg neopevano važnog, ima krst iznad Kraljeva na planini Stolovi, koji će biti podignuti visok 30 metara ili 40, ne znam koliko beše, bit će vidljiv iz raja. Direktno odande. I bit će to takav prvi poduhvat još od izgradnje Vavilonske kule i očekuje se će izazvati veliku pažnju u Carstvu Božijem. Vrlo lepo. Mladi članovi partije, kaže, istraživanje sve ranije stupaju u koalicione odnose. Oće to. Kaže, mladi partijski članovi i aktivisti stupaju u koalicione odnose u sve mlađem životnom dobu, nedovoljno zreli i nesvesni rizika koje tako ponašanje nosi sa sobom. Pokazuju rezultati istraživanja koje sprovodi Institut za simbiotičke odnose iz Sremske Kamenice. Krasno. Dakle, bila je ovo još jedna emisija Gnev Srbije. Sutra sam s vama od 10 časova prepodne. Gost Dragan Radović, moj drugar i jedan tip koji sjajno razmišlja o ekonomiji. Na drugi način, recimo, Dejana Tadića i potpuno drugačija, ali isto tako ingeniozno i u drugoj jednoj oblasti. Čovjek koji, za koga ja mislim da na keca vidi sve krađe ovde, ali šta radimo? Tako valjda mora bude. Prijatno.